Ćao Zlatiću. Ćao to. Dobro, evo nas, nastavlja se ovo ludilo u kome živimo. Da. Naravno, ludilo nije lokalno samo, imamo ga u celom svetu. Mi ćemo probati da poštujemo strukturu naše emisije, ali pošto se toliko stvari dešava kod nas, predlažem, a i ti si, kad smo pričali pred emisiju o tome, istakao istu stvar, da skratimo Da, maksimalno skratimo ove međunarodne dešavanja i da se bacamo na ono što se dešava kod nas, da bi mogli u detalje da uđemo tu. Ja sam popisao neke od ovih stvari što smo pričali nas dvojica, pa ajmo na brzinu da pređemo. Dakle, Rumunija je zemlja koju smo više puta pominjali. Ova dešavanja, znači to kriminalno ponašanje ovih govnara koji su na vlasti u Rumuniji, koji su prvo ovom opozicionom liku koji je pobedio na izborima podmetnuli, platili mu reklame, pa ga onda optužili da je preko tih reklama manipulisao izbore, pa ga smenili, odnosno ponovo odlučili da prave nove izbore. I sad šta se desilo? U ovih nedelju dana, 2 nedelje, koliko se nismo videli od naše prethodne emisije, njemu je zabranjeno kandidovanje. Da. Ne samo što je, znači, sada to, nego je njemu zabranjeno kandidovanje, a uz to, što je po sebi kriminalno i pokazuje šta je Evropa, to je jako bitno i zbog one Koveši, kako se zove, Laure i tako dalje, zbog cele te priče o nama koji prodaju ovde govnjivi liberali, kako je to super primer i tako dalje. Iz te zemlje, dakle, ta tužilaljka zabranjuju ljudima da se kandiduju. Na stranu nas dvojica smo već pričali, nemamo nikakve simpatije za političke pozicije tog idiota, sem za anti-NATO njegovu liniju koja je stvarno na mestu. Ali, znači, ti kriminalci više u Evropskoj uniji ne kriju da nema nikakve ni parlamentarne demokratije, nego da je to pitanje sile. Ali šta se desilo pored te zabrane? Desila se neverovatna stvar koja, mislim, je toliko kao neka cherry on top, što se kaže kad se opisuje koliko je farsičan taj sistem. Navodno je sprečen puč koje je organizovala Rusija u Rumuniji. Uhapšeno je 5-6 ljudi. Ali šta je suština? Predvodnik je ko? Predvodnik je penzionisani general koji ima 101 godinu. Sad, znači, u pitanju neki broj 1, dakle. Rumunski broj 1, koji, dakle, izvodi. I sad, znači, kako bih rekao, svima nam je jasno da je to sranje, svima je jasno i u Rumuniji da je to sranje i to pokazuje kako će sistem ići. Baš će ih biti briga da to deluje realno, da to deluje uverljivo, uopšte ih ne zanima. To je, mogu da nađu, znači, penzionera iz doma staraca i da kažu da je on sad za Ruse pripremao ubistva svih i tako dalje. I to onda, kažem, opet nama koji smo antikapitalisti, koji smo protiv ovakvog sistema u Evropi i generalno u svetu, olakšava da svakome ko želi da zna šta se dešava i svako ko ima kako bih rekao, neke normalne stavove vezane za to kako funkcioniše društvo i tako dalje, da vide da Evropa nije to. Da Evropska unija nije ono što, kada kažu da živimo kao sav normalan svet, kao sav normalan svet, TZV normalan svet, zabranjuju je izbore, hapsi 100-godišnjake i optužuju ih da pripremaju državne udare i tako dalje i to je zaista ono nešto što od čega treba da idemo što dalje. Jeste, i zabranjuju ljudima da se kandiduju, samo da neko nema iluzije da se to događa u Rumuniji koja je na periferiji Europske unije, ne na svetskoj periferiji. Kao to se događa u perifernoj zemlji, nikad ne bi moglo u Nemačkoj ili u Francuskoj. Zapravo, kad se gleda strukturno, ovo što se događa u Rumuniji nije neki zaostali deo Europske unije, to je budućnost Europske unije. To kreće eksperimentalno. Apsolutno, i već su najavili da će AfD ako bude pobedio i tako dalje, to je bilo pred ove izbore u Nemačkoj, pričalo se zašto ne bi to uradili ovde. Može da postoji sve dok ne pobedi, a isti sistem se ustanovio i kod nas, znači poluge postoje, nisu nikada korišćene, ali u
procesu pridruživanja Europskoj uniji, tom takozvanom strukturnom prilagođavanju, mi smo izgradili u potpunosti sistem koji može da diskvalifikuje iz razloga takozvane antikorupcije, znači Agencija za borbu protiv korupcije može u potpunosti da diskvalifikuje nekog učesnika koji se njima ne sviđa, znači neko oko koga se vladajuća oligarhija dogovori da nijekom slučaju ne sme da dođe na vlast, može biti izbačen iz izbora na isti način na koji Kalin Đorđescu u Rumuniji, to snagom borbe protiv korupcije takozvane, odnosno kontrole finansiranja političkih partija, kontrole, mislim, tog nečega što bi trebalo da je sporedni deo u buržoaskoj parlamentarnoj demokratiji. To je nešto što zapravo postaje vladajući mehanizam kako, ako narod slučajno glasa pogrešno, kako da se onaj za koga se jest. Da. Mislim, već po sebi bi to dovoljno bilo u Evropskoj uniji da kažemo, ali smo stavili u ovaj pregled, opet, pošto se u Srbiji toliko stvari dešava, ovo sad meni sve deluje kao da se desilo pre 100 godina, a zapravo se dešava pre 2 nedelje, tako nešto. Kad je Al-Qaida, koja je na vlasti u Siriji, krenula da ubija stotine i stotine porodica, Alavita i ostalih, kako je reagovala Evropska unija? Baš ta Evropska unija koja je do sada imala priču, mi imamo naše, to je, čak sam video nekog od kriminalaca iz EU koji kaže, evo, dosta je, prošlo je vreme evropskog soft powera, mi sad moramo da se naoružamo, ali, dakle, oni su sve vreme igrali na tu kartu kako, eto, oni su borci za ljudska prava, borci za slobodu i tako dalje, dok, eto, ajde, Ameriku neko može u tom trenutku da posmatra kao silu, oni su ti koji su dobri, to im je bio deo imidža, a sad su naravno krenuli da se naoružavaju jer jasno je šta se dešava, ali u tom kontekstu kako su oni komentarisali napade i ubistva stotina ljudi. Da su u pitanju Asadovi, da je to Asadova counterinsurgency i ergo to treba sprečiti jer zašto pustiti njega da se i njegovu ekipu da se vraća kad može lepo Al-Qaida tu. Jeste, i onda su svi ti ljudi zaslužili to što im se događa, zato što decenijama već postoji ta demonizacija ne samo Asada, nego i to ljudi koji ga podržavaju, kako je to je neka stoka za odstrel. I da, onda sad kada je vlast na čelu sa Al-Qaidom u Siriji krenula u konačno rešenje alavitskog, hrišćanskog i ostalog manjinskog problema, sad se samo stavlja u pogon ta višedecenijska demonizacija Asada i Asadovaca. Mislim, viđali smo to i ranije, ali nikada nije bilo ovoliko strašno zato što ljudi nisu ubijali, ali viđali smo ranije kada zapadni mediji izveštavaju o sankcijama u Siriji. Koliko je tu bilo sadizma i uživanja u činjenici da narod koji se nalazi u Asadovom delu Sirije pati zbog sankcija i kakvog je tu krvoločnog navijanja bilo da to sve treba potamaniti, to sve treba da pocrka od gladi zato što podržavaju Asada. Ovo je bukvalno samo nastavak toga, samo što je sad došlo do ubijanja. Sa tim da tu treba uvek podsjetiti, ja naravno nemam sad neke simpatije preterane za Asada, ja sam ipak anarhista, ali treba uvek podsjetiti na ono podmetačinu koje je pokušano da se uradi sa Asadom, sa navodnim gađanjem hemijskim otrovima svog naroda i ukazati na ono što je odlično uradio novinar Aron Mate koji se bavio time i pokazao da je čitava stvar nameštena, o tome čak se dočio u UN-u i tako dalje, i pokazao koliko je to stvar, ali to se i dalje koristi. Ja vidim te zaostatke lažnih strategija, jednostavno ljudi zaborave, to bude u fokusu jedno vreme, ljudi zaborave i onda ti dalje možeš u nekom trenutku, zbog toga što ljudi nemaju vremena, ne informišu se sad o svemu što se dešava u svetu i tako dalje, ti možeš takve stvari da izvučiš. Onda malo vidim neke koji pričaju Asad je bacao na svoje, na levici takođe, znači raznorazne idiote koji pričaju evo Asad bacao na svoje hemikalije, iako je to nešto što je već razjašnjeno, ali se to i dalje koristi i vidimo u Americi oko Trumpa malo neki od komentatora koji se pojavljuju i da ponovo povuku argumente Russia Gate-a. Iako je, znači, Russia Gate u samoj Americi sklonjen, imali su istragu koja je ustanovila da nije bilo nikakve podrške Trumpu upravo za prvi njegov mandat od strane Rusije i tako dalje. Ta priča se i dalje koristi sada u kontekstu ovog drugog Trumpovog mandata, gde se kaže, pa nije ni čudo što on to radi sada
hoće da pokrene mir u Ukrajini, jer on je ruski čovek, jer mu je pomogao Putin da bude izabran prethodni put i tako dalje. Tako da tu, zato sam mislio da ovo treba ponoviti, jer iako nije aktuelna stvar, čujem od ljudi koji pričaju o Siriji, kažu da, evo Asad je to i to radio, znači... Jako duboko je to otišlo, prosto višedecenijska je propaganda, nekako uvek kad pričamo o sebi, možda bi trebalo više da se posvetimo tome kad ne budemo imali toliko domaćih stvari na tanjiru, ali ukratko samo prosto da podsjetimo koliko je duboka i otrovna bila propaganda protiv Asadove vlade. Opet kažem, niko ovde ne hvali Asada i ne kaže da tu nije bilo različitih problema, ali naduvavanje tih problema i demonizacija i njega i svih građana Sirije koji nisu opozicija je nešto je dovelo do toga, znači prethodna demonizacija u medijima, prethodna propaganda je zapravo dovela do toga da se protiv Sirije povede najskuplja operacija Timber Sycamore, najskuplja tajna operacija u istoriji, koje znamo zahvaljujući Wikileaksu, ali prosto negde smo impresionirani tom količinom i novca i napora koji je uložen protiv Sirije, da nekad čini mi se malo zaboravimo šta je tome prethodilo, šta je bila propagandna priprema da toliki novac može da se odvoji za takvu namenu. Ja ću samo podsjetiti na onaj uključenje u CNN kada su počeli obračun, kad je na samom početku građanskog rata praktično u Siriji, kada je, sad ne mogu se setim imena, poznata novinarka sa jednim okom koja je izveštavala mislim, đubre jedno lažljivo, koja je poginula par dana kasnije u bombardovanju, svejedno je lažljivo đubre, kada se uključila uživo na CNN kod Anderson Coopera u emisiju da kaže, ovde oko mene su sve civili, nema nikakvih militanata, nije tačno da ima militanata, oko mene su samo ljudi koji me pitaju zašto smo ih napustili, jer se ovde sprema nova Srebrenica. To je izgovorila, to da nema militanata u tom trenutku tu gde se ona nalazi. To danas više niko ne tvrde, znači to je kao laž oko koje će se složiti izvori sa svih različitih strana, ali prosto samo kažem... Odradila je posao u tom trenutku. Odradila je posao u tom trenutku, znači da se podigne, da se propagandno podigne politička situacija da može da se odobri nešto tako skupo kao što je Timber Sycamore. Mislim da svakako negde bi trebalo u nekom trenutku da odvojimo vreme da malo pažljivije pričamo, da malo detaljnije pričamo o Siriji, jer i ogromna tragedija je nešto što zaslužuje da se zna, da malo nauči. Apsolutno, mislim, i u krajnjem slučaju taj lažni napad hemijskim otrovima je usledio nakon što je Obama rekao mi ćemo napasti samo pod uslovom da ovaj napadne svoje građane i ovaj navodno sutradan krenuće u napad. Mislim, jednostavno to je svakome jasno kakav je kretenizam, ali da, vrlo je, mnogo stvari može da se razume kroz pitanje Sirije i to apsolutno slažem se u jednom trenutku, dakle, da uzmemo pa da produžimo malo. No, idemo dalje. Dakle, za sada, znači, smo konstatovali kako su smradovi iz Evropske unije optužili ljude koje ubija Al-Qaida da su zapravo Asadovci koji su zaslužili porodice i tu smo videli sve od onih nekih žena nepokrivenih koje su pobijene. Znači, sve te stvari koje si ti u Siriji imao mogo da imaš kao sekularnom društvu za vreme Asada. Dakle, svi liberali, liberal feministi i tako dalje koji su podržavali ovaj režim da dođe su, evo, videli smo šta su dobili, jel? No dobro, Sirija sledeći put svakako duže. Sad, jedna stvar koju mislim da je jako bitno za primetiti, mi koji smo materijalisti, naravno, krećemo o tome kako izgledaju proizvodni odnosi u društvu, kako izgleda šta, gde, koje industrije su ključne, koje nisu i tako dalje. I sad, naravno, mi smo prošli fazu Fordizma i situacije gde je autoindustrija jedina ključna, ali ona i dalje jako, jako bitan faktor kapitalističke proizvodnje. Toliko bitan da je trenutno kako se zove, asocijacija gazda Nemačke, jedina koja neće rat ili neće sukobe s Kinom, zato što proizvode dovoljno kola i prodaju ih u Kini dovoljno da čak i sa gubitkom koji imaju u Evropi, zato što kineska kola dolaze, opet im se isplati to. I dakle, u tom smislu je autoindustrija jako bitna i zato mislim da je ovaj podatak jako bitan, a to je da je Rusija uvela tarife Kini za
uvoženja automobila. 63% automobila trenutno u Rusiji su kineske proizvodnje. Kinezi naravno dampuju sve svoje najraspalije modele automobila tamo, dakle, svi su na benzin, znači ništa nije od ovih savremenih automobila, struja, ovo, ono, nego, znači, se gura ta, onaj, neću kažem otpad, ali, dakle, otpad kineski guraju Rusima. I Rusi su onda imali, nemoj me držati za reč, znači imali su određenu taksu koja se plaća recimo za uklanjanje otpada nakon uvoženja kola ili tako nešto i onda je to iskorišćeno, znači nisu stavljene klasične tarife u smislu klasičnih carina, nego je ta taksa povećana za, ne znam, 700 puta. I sada, znači, za svaki automobil moraš da platiš 2-3 hiljade evra za tu taksu. Dakle, to nije eksplicitna porez ili carina, nego je neeksplicitna carina za kineske automobile i to je sada, mislim, bitan element u kontekstu onoga što smo pričali u nekoj od prethodnih emisija, odnos Kina-Rusija, Rusije i Amerike. I sa druge strane, otopljavanje odnosa sa Rusije i Amerike. Dakle, čisto sam to teo da pomenem, da ljudi malo kopaju po internetu, pa nek vide oko toga, zanimljivije. Tu se nešto dešava, zanimljiva dinamika. Treba se zainteresovati, kažem, još uvek samo neki posredni dokazi postoje za to, ne da bi nešto mogli jako pouzdano da tvrdimo, ali izgleda da je trend takav da će mir u Ukrajini ide u nekakvom pravcu u kojem sa jedne strane Trump prosto pokušava da, između ostalog, njemu je to naravno ključno, da privikne domaću javnost, da je nekako pripremi na činjenicu da će Rusija dobiti sve, što nije, i onda u koracima nekako idu ka nečemu što ima očigledno cilj, a to je da naprave podelu Ukrajine zajedno sa Rusijom, samo što će u tome Rusija, kako sada izgleda, verovatno dobiti mnogo više nego što su to spremni da progutaju čak i Trumpovi birači. Na stranu sad Demokratska stranka, neće progutati ništa, ali čak ni Trumpovi birači taj neki nivo otopljavanja. Ja nisam siguran da ih briga. Sa ovima ne. Mislim da prosto zato to ide u etapama, dok u pozadini vidimo, na primjer, bila je kontroverza, ajde samo to, čisto ilustracije radi da povenemo, bila je kontroverza oko ovog dosta iznenađujućeg ruskog napredovanja u Kurskoj oblasti. Oni su počistili u potpunosti onaj deo gde su Ukrajinci upali, jeste, prošlog leta. Mučili su se mesecima sa tim i onda su ga odjednom samo počistili. To je efekt toga što se pojavio Putin u uniformi po prvi put. Da, sigurno. Pričalo se o mogućnosti da je zapravo Musk na tom delu fronta zavrnuo Starlink Ukrajincima. Prosto, mislim da je suviša koincidencija se događa u ovom trenutku u nekom pravcu u kojem će Rusija prosto zauzeti one teritorije koje im Trump u pregovorima prosto nikada ne bi dao ukoliko ih ne zauzmu. Mislim da previše se rat oblikuje nekako u tom pravcu da na kraju ono što čini mi se su već dogovorili, prosto bi negde moralo da se desi. Ne može u ovom trenutku da se zaključi to što su dogovorili jer nisu takve pozicije. U tom smislu mi je to sa gašenjem Starlinka negde imalo nekog smisla. Ali mislim, to može da se, kako bih rekao, to se detektuje. To je nešto čime bi moglo da se izađe javno i kaže isključio je ovde Starlinka, pritom znamo Starlink je plaćen od strane Poljske i oni tu nastupaju, ja mislim da od kapitalista treba računati da će se jedino držati svojih principa vezanih za kapitalističke odnose. Znači, prvi put kada je bila priča oko Starlinka isključivanja, javio se da li Duda, da li neko od ratnih zločinaca ili budućih ratnih zločinaca iz Poljske i rekao je, mi plaćamo Starlink. Znači, Starlink nije besplatan, ne daje se besplatno, nego mi imamo naš kupoprodajni ugovor koji morate da ispoštujete. I ako nećete, onda ćemo promeniti dobavljača i onda je Musk izašao i rekao, pa dobro, nismo ni mi kad ni govorili, lažu, nismo ni mislili da isključujemo i tako dalje, i tako dalje. Ok, sigurno si upravo, nisam toliko detaljno pratio, ali definitivno mislim da trend jeste takav da će postepeno da ovi predlože prekid vatre, pa ovaj odbije, pa se onda ulazi ali se nastavlja neka vrsta odnosa koja treba da ide u tom pravcu da se na kraju oblikuje na terenu ono
oko čega su se negde na nekom nivou verovatno nesporazumeli. Ameri da uzmu rude, ovi uzmu svoje rude u drugom delu teritorije i to je to. Kad smo kod Amera, velikom borcu protiv američkog imperializma, Aleksandru Vučiću je došao u posetu sin Donalda Trumpa, koji je tu i u kom kontekstu se otkrilo u obskurnom listu Radar su napisali dobar tekst na tu temu, dešava se i u boljim porodicama. Trumpu je, znači, pored generalštaba data i još jedna zgrada tajno vojnog puka određenog sa strane i sad, dakle, taj uticaj Amerike ovde, to smo već pričali, već duže vreme postaje veoma jak. U jednom trenutku tokom ovih protesta koji su trajali 15. ovog masovog protesta, Vučićević je u svom Informer, onom kolegiju ili tako nešto rekao, i evo, i američki ambasador, znači oni su krenuli da se pozivaju na američke ambasadore kao argumentaciju zašto je nešto okej ili nije okej. To treba da obratimo pažnju, zato što je taj imperializam pod maskom suverenizma i ne znam ni ja već gluposti koje prodaje Trump i znači kradu nam stvari iz naših gradova. Toliko o suverenitetu. Da. Znači, toliko o suverenitetu. Dakle, oni nama kradu stvari koje su prvo uništili. Dakle, kao što su Amerikanci prvo uništili maršalat, pa napravili svoju američku ambasadu tamo. Ista stvar se sad dešava. Uništili su generalštab, prave od toga hotel Trump i tako dalje. Znači, kradu od nas. To mora se zaustavi. I ovo je možda prilika da pozovemo gledaoce 23. koji su u Beogradu, dešavaće se protest ispred generalštaba, anti-NATO protest, dođite da što većem broju pokažemo da nam ne pada na pamet da američki kriminalci uzimaju naše kulturne spomenike i da pretvaraju svoje govnjive, odvratne, smrdljive hotele ili ne znam ja, već neka govna koja će grade tu. Da, jedna od dobrih stvari koja se događa u kontekstu ovih protesta o kojima ćemo naravno da pričamo kasnije jeste i to što je nesrećnom Vučiću apsolutno propalo da obelodani da su njegovi pobedili u Americi. To se više nikog ne interesuje. Znači da se prosto nije ovo događalo, to bi verovatno bila jedna od stvari o kojoj bi svi razgovarali, a zapravo niko ne razgovara o tome i kao, da, baš nema sreće. Ne, to je Vučićev najveći problem, on permanentno nema sreće. Znači on je najsposobniji buržoaski političar, najpokvareniji, dakle najbolje može da obavlja stvari i da je imao malo više sreće, on bi još mnogo više nego što sada, već sada je na vrhu, ali da ima malo više, stalno mu se neko sranje, pa korona, pa ovo, pa ono. Znači uvek neko sranje mu uleti da mu pokvari planove i on opet preživi, što opet govori u prilog toga da je zaista sposoban buržoaski političar. Da, o tome ćemo više. O tome ćemo više, da. Sad, naša neformalna rubrika Umrlice. Ugruo je Gene Hackman, čuveni glumac. Ja ne znam da li si ti, koliko si ti pratio te filmove, ja sam veliki fan, i French Connectiona, i Mississippi Burning, i Reds, i tako dalje. Imao je stvarno dobre uloge, tako da je to... Francuska veza 2, takođe odličan film. Ako ljudi nisu gledali, obavezno ne gledali. Jeste, French Connection 2, bravo, da, tačno. Tako da je to, žao nam je što se dobar je bio glumac. Sad, u Umrlicama, pored umrlica ljudi koji umru u tom trenutku, objavljuju se i umrlice koje obeležavaju neke godišnjice ili već određeno period koji je prošao. U ovom periodu između naše dve emisije je umro i Slobodan Milošević u Hagu. Ti ja smo se složili da je pitanje slobe režima njegovog i tako dalje nešto što zaslužuje posebnu emisiju i pogotovo u ovom kontekstu kada hoćemo da stvari koje su se dešavale do ovih protesta i blokada smanjimo. Nećemo se baviti sada ulogom Slobodana Miloševića u politici i tako dalje. Tome, kažem, treba posvetiti posebnu temu, zato što kako vreme prolazi ljudima koji su dovoljno mladi, taj deo, period može da deluje i bolje nego što je bio, dakle, i Sloba dobija i neku auru antiimperialiste koja je potpuno neutemeljena. Potpuno neutemeljena, i tako dalje, i to je sad sve tema o kojoj treba pričati. Mislim, kako bih rekao, kao čovjek koji je antiratno raspoložen i tako dalje, svakako smatram da je narod Jugoslavije trebao pobije sve zajedno. Od Tuđmana do Miloševića, cele ekipe koja nam se usrala svima u živote zajedno i tako dalje. Ali ono što mislim da je relevantno, ako već kratko govorimo i kažemo tu, te stvari, činjenica je da je on državljanin ove zemlje koji je odvezen ilegalno
u sud koji je kriminalna institucija koja je isključivo radila na povećanju nacionalizma i mržnje među ljudima na prostoru bivše Jugoslavije. On je tamo odveden, umro je ili je ubijen, to ne možemo da znamo. Ovi tvrde da je ubijen, da su mu mešani lekovi za lepru, recimo, sa lekovima za srce, pa je onda to dovelo do njegove smrti. Da li on to sam radio da bi ga pustili ili dobio neku ovo, ili ga je neko ubio, to ne možemo da znamo. Kakvi su smradovi ovi iz Haga, ja ne bi me čudilo bilo koga da ubiju, nije to sad neka stvar, ali mislim da je ključna tema oko ovoga što smo sada rekli je činjenica da je on tako odveden. I onda kako je on tako odveden, svako od nas može da bude tako odveden. I to je zapravo jako veliki problem i to me podsjetilo na situaciju kada je Assange u jednom trenutku pokušavao da pobegne pre nego što je završio u ovoj ambasadi u Londonu i tako dalje, i onda su neki ljudi pitali kao pa možda da dođe u Srbiju. I onda smo se mi konsultovali i rekli, brate, ovde ako dođe, samo će ga spakovati u roku od odmah i poslati negde. Dakle, ne postoji nikakva šansa i to je to mračnaštvo je i otvoreno time što je odveden tamo. Ideja neke države da isporučuje svoje građane negde drugde i da se to onda šta god dešava je po meni kriminalna i mi principijalno mislim da kao antikapitalisti ne treba to da dozvolimo. Zašto? Pa zato što će se to završiti na nama. Dakle, to sad nije pitanje da li je to sloba ili bilo ko drugi može bude najgori čovjek neki na svetu. Otko znam, Milenko Jovanov, recimo, ili tako, znači, sve neki grozni ljudi, koliko god grozni bili, mislim da mi treba principijalno da kažemo, alo, nema šta, ako treba neko sudi, treba sudi Narodni sud za sve što ste nama uradili, a ne da se pozicije koje su zapravo antiljudske, antinarodne, imperialističke, proglašavaju za lokacije odakle će nam doći pravda. Što je neprihvatljivo. Tako da... Kad već to kažeš, mislim da oko samog hapšenja Miloševića postoji još jedna dimenzija, a to je da Milošević, pa onda ta isporučenja koja su bila, ajde da ih tako opišemo, nedobrovoljna, znači hapšenje ljudi, izručenja Hagu, između ostalog Šiljančanin, nešto, par godina nakon njega, to je samim krajem Živkovićeve vlade, su zaista dovela zemlju na ivicu građanskog rata. I onda politika koju je vodio Koštunica kad je on došao na vlast, to nešto da kažemo neposredno nakon izručenja Šljivančanina, je bilo da se sa optuženima ispregovara da se plate ljudi, da se predaja. Jeste. To je, jedno je sigurno vezano za tu njegovu politiku, a to je da je spasila zemlju dalje eskalacije i mogućeg građanskog rata. Ja stvarno pamtim u to vreme navijanje od strane liberalnih ekstremista, odnosno napadi na Koštunicu zašto ide na pregovore, zašto ide na dobrovoljne predaje, a ne na hapšenja, gde su ljudi bukvalno se radovali građanskom ratu. Bukvalno su bili u fazonu, ne, to treba da se nastavi onako kako se krenulo, jer i onda da je ta eskalacija koja bi se nastavila zapravo pozitivna. Dokle bi mogla da dovede, videli smo neki, čini mi se, primer toga na protestima zbog hapšenja Radovana Karadžića, koji su se onda desili nakon Koštunice. Znači imamo taj period sa dobrovoljnim predajama za vreme Koštunice i onda nakon Koštunice imamo hapšenje Karadžića na kojem je čovek ubijan od batina. I to je, tako da čisto i ta negde dimenzija sa tom isporukom je važna, sa tom nestabilnošću koju je to izazivalo i sa jedne strane jednim delom naše javnosti koji ne samo da je bio sasvim okej sa tom eskalacijom, nego su je se negde čak i preželjkivali. Mislim, odmah da kažem, ja podržavam nestabilnost. Dakle, generalno mislim da ako hoćemo da promenimo nešto sa pozicije radikalne levice, ne možemo to da radimo u stabilnom sistemu, odnosno mnogo nam je teže da to radimo u stabilnom sistemu. Mislim da je Koštunica vitez Norveške kraljevine, Koštunica, čovek koji je još 5. oktobra u svom programu imao evroatlantske integracije. Mislim da je on tu mnogo perfidniji zapravo od glupog Zorana Živkovića i ekipe koja eksplicitno radi i on je tu zapravo vrlo sličan Sanaderu.
Sanader je najveći broj generala ovih poslao hrvatskih, dakle, isto kao i kod nas. I to je klasična priča, znači dovedeš desničare da odrade tu priču koju TZV levičari, odnosno neki liberali i tako dalje, ne bi mogli zbog... Da, to je njegova bila stvar i ja to, podmitio je ljude da to odrade, dao im je pare, ja verujem da to svakome znači bolje da dobijem 1.000.000 evra i da mi porodicu paze, pa da ja odem tamo nego da me ne silu odvedu tamo i ne dobijem ništa. Jasno je meni tu logika ovih... Pritom da se razumemo, ja ne sumnjam u većinu toga da su većina njih ratni zločinci, mislim, čisto bude jasno. Dakle, to, znači, ja mislim da većina ljudi iz Haga, koji su bili na suđenju u Hagu, iz Srbije, Hrvatske, Bosne i tako dalje, da njih je trebao narod u tim, na našem prostoru Jugoslavije, da ih pobije. Zato što su ratni zločinci, kao što smo radili sa Dražom, Ustašama, Četnicima i tako dalje u Drugom svetskom ratu. Dakle, sve to samo da podvučem, da ne ispadne sad da nešto tu, dakle, govorimo, ali mislim da je Koštunica se tu pokazao kao posebno gadan i mračan lik, zato što je to perfidnija varijanta, jer je on mlatarao zastavom Srbije, samostalnosti, suverenosti i tako dalje, a radio tu istu stvar koju je radio i ovi. Bio je na protestu 15. Izvukli su ga iz sarkofaga, što je onako bilo jako neprijatno kad sam video to, stvarno. A video si ga? Video sam, ne uživo, fotografije, ne, daleko bilo umro. Ne, pomislim da nisam. Ne. Tako da, eto, to je što se umrlica tiče. Sad, dve stvari, završimo opet, iako smo pričali malo i o Americi, završio bih zato što pričaju šire od Amerike. Odnosno, to su dve tačke kojima bi završio ovaj naš pregled međunarodnih događaja. Prvo, bombardovanje Jemena, koje sprovodi Trump, trenutno, koje pokazuje vrlo jasno tu logiku kojom se vodi Trump i ta frakcija američke vladajuće klase. Zašto napadaju? Pa zato što se nalaze rute trgovačkih brodova i ostalih transporta pored toga. Njima to smeta za reprodukciju kapitala. Ništa drugo. Znači da se ti Huti nalaze nešto dalje, da nemaju domet da mogu da gađaju izraelske i američke brodove ili nešto tog tipa, niko ih ne bi dirao. Ovde je stvar čisto i zato mislim da je jako dobro što je Trump došao na vlast, jer su stvari ogoljene. Nema više glumatanja. Znači, zašto ove gađam? Pa zato što mi treba za reprodukciju kapitala. Ne gađam zato što branim ljudska prava ljudi u Jemenu od zlih Huta, ne gađam zato što se borim za širenje parlamentarne demokratije, ne, znači bilo šta od sranja koje su, zato što sprečava masovna silovanja žena u Libiji, ili znači sve laži koje su američki imperialisti generalno davali, znači to više ne postoji i stvar je otvorena. I to je na neki način i ono što smo pominjali što stalno pričamo o Trumpu, dakle, nema više soft power, ide otvoreno i tu mislim da ovi nesrećni Huti zapravo prikazuju vrlo jasno šta je stvar, a ono čime bi završio ovaj pregled i nešto što mislim da možemo i da malo nazdravimo nas dvojica kao ipak dosledni antiimperialisti i ljudi koji su protiv NATO-a, a to je sastanak Trumpa sa generalnim sekretarom NATO-a. Apsolutno da nazdravimo, u Beloj kući, koji je, po mom mišljenju, ozvaničio kraj NATO-a. Da. Dakle, čovek je na licu mesta pred generalnim sekretarom NATO-a, koji je pomenuo nekako Grenland ili Dansku, rekao, odlično si me podsjetio, jer nama je jako bitno, mi moramo podhitno ovako ili onako, moramo u zagradi od naših saveznika iz NATO-a, koji je zaštićen članom 5 NATO-a, moramo da ocepimo i to će se i desiti i uzet ćemo taj Grenland. I generalni sekretar NATO kaže, dobro, ne bi ja se bavio sa tom temom. I mislim da je to onako jedan zaista moment kad možemo kažemo, dobro, ovo je sad nova faza, niko više ne misli da će NATO raditi, da opstane ili ako opstane, da će Article 5, član 5 biti na snazi. Znači, on može i da opstane formalno u nekoj formi nešto, ali ta ideja koja je bila ključna sve vreme za njih, da ti kad si član toga, da time su u krajnjem slučaju i smrdljivi liberali širom našeg prostora, Balkana i tako dalje, propagirali ulazak u NATO, da ne govorimo o nacistima iz baltičkih država i tako dalje. Uključujući i neke nekadašnje antiratne organizacije su koristile taj argument. Ako svi budemo u NATO-u, nećemo se klati između sebe. To je bilo grozno. I ja ću podsjetiti na ono što je rekao Radovan Karadžić u intervjuu nakon hapšenja. Svi su trebali da uđu u NATO i onda ne bi bilo rata.
To je rekao Radovan Karadžić. Pa evo vidiš, oko nečega se znači slažu Radovan Karadžić i žene u crnom. Naravno se slažu, svi zločinci se slažu uvek, dakle, i to je jako bitna stvar, ja sam to bio u to vreme stavio na Facebook, ne znam ja, to je bilo pre 10-15 godina kad se to desilo, zato što mi je to bilo fenomenalno, zato što je to doktor Dabić koji kaže da su svi trebali da uđu u NATO. Eksplicitno, ne u nešto drugo, ne u neki, ne znam ni ja, evropsku vojsku, lupam sada, dakle, ne, nego baš u NATO. I to je, kako bih rekao, to je taj jedan ciklus koji se sada, mislim, završava, jer više niko neće moći kaže, pa bit će nam bezbednije u NATO, da pače, svima je sada jasno da ona stara poslovica, loše je biti američki neprijatelj, a još je lošije biti njen prijatelj, se pokazuje koja je apsolutno tačna. Apsolutno, da. Da, Ukrajina će to najviše da... Ja se nadam Grenlandu, ja se iskreno nadam, ja najviše od svih država u Evropi mrzim Dansku. Dakle, tamo je 90% belih luterana, imaju rasističke, oni su nacifikovana država, oni imaju rasistički zakon koji u ličnim kartama mora da ti piše poreklo, da li je hrišćansko, evropsko ili neko drugo. Znači, oni imaju zakon da bi sprečili da u kvartovima bude više od 15% ljudi koji nisu evropskog porekla. Znači, oni su otvoreni nacisti. Znači, koji imaju nacistički zakon i ništa mi nije draže, i govna američka uvučena u njihovo dupe, ništa mi neće biti draže nego da se Grenland ocepi. Znači, ne ocepi, nego pripoji Americi ili već uradi nešto što će da sjebe Dansku. Znači, sve loše u državi Danskoj, nadam se da će im se desiti. Kad sam već kod toga, ja najviše mislim Belgiju. Blisko je, bliska boleština. Ali prvenstveno zbog Konga, znači i zbog genocida kralja Leopolda u takozvanoj slobodnoj državi Kongo. To je tako liberali zamišljaju slobodu. Tip koji se inače nalazi na pivima, na flašama piva, za razliku od Radovana Karadžića, koje zamislite se pojave pivo Radovan Karadžić ili doktor Dabić u Srbiji, da ga ima nas svuda. Ili Slobodan Milošević. Ili Slobodan Milošević. U Belgiji, gde je čovjek mnogo gori, mnogo veće zločine, nemerljivo veće zločine, i od Miloševića i od bilo koga odavde, taj čovek je zvan, ti ne smiješ da kritikuješ uopšte to, postoje zakoni u Belgiji oko kritike njihovog genocida u Kongu, 20 miliona ljudi, znači više od Hitlera pobio čovek, znači bolesnik jedan i bolesna država, dakle da, naravno, jeste. Ovi su mi mračni zato što su 90% beli luterani u Danci. Znači, svi su belci, svi su iz iste crkve, bolesnici, psihopate i još uvode svoje rasističke zakone. Ovdje ipak imaš crnce, svi su naravno, i Belgija je užasno rasistička, ali barem imaš, kako bih rekao, imaš veći procenat ljudi koji nisu belci i mračnjaci. Da, ali meni baš to na tom simboličkom nivou mi je da kako Evropska unija preko Belgije zapravo poručuje da je ponosna na svoju kolonijalnu istoriju. Dakle, da podsjetimo zastave Evropske unije, žute petokrake zvezde na plavoj pozadini, je na bazi zastave Slobodne države Kongo. Zastava Slobodne države Kongo je bila jedna žuta petokraka na plavoj pozadini, istih boja kao što je i zastava Evropske unije, i to kao prst u oko, znači simbolika je da Evropa se zapravo ponosi svojom kolonijalnom prošlošću, da oni to smatraju delom prosvetiteljstva i već kako razumeju ludaci i rasisti taj period evropske istorije, da sada Evropska unija nosi zastavu sa obeležima Slobodne države Kongo, ima prestonicu u Briselu i sve ostalo, zato mi je Belgija nekako više zbog toga što predstavlja nego što je možda de facto najgadnija evropska država danas, zbog istorije svega toga. Naravno, i podrazumeva se i zbog njihove postkolonijalne uprave u Kongu i uloge njihovih korporacija koja traje do današnjeg dana. Do današnjeg dana. Da, apsolutno. Mislim, i pritom Brisel, dakle, glavni grad Evropske unije i tako dalje, taj nivo rasizma, ja ne znam da sam to pričao u nekoj od emisija, a možda i jesam, ali ne vredi podsjetiti, nikad u životu nisam video veću rasnu segregaciju. Video sam u Filadelfiji kad sam bio u Americi nekad davno. U Americi je bilo tako, ideš u jednim blokom, sa tom su belci uglavnom, prođeš određenu ulicu i posle toga su samo crnci. I meni je to bio sam kao klinac, tamo bilo mi kao, brate, ovo je kao iz nekih filmova, mislio sam da su Civil Rights Movement nešto uradili gde može ko da sedi, nije. I onda pre par godina sam bio u Briselu i tamo, znači ovako, u kvartovima gde žive, ja sam bio u kvartu gde žive migranti, koji je naravno najjeftiniji, tamo imaš parkove, ali nema klupa u parkovima. Da ne bi se pojavile čopori koji će da te napadnu. Čim prođeš u kvart gde žive belci, svuda klupe okolo.
Znači, i naravno količina ljudi zabrađenih onih su samo u rasističkom, u ovom getu, koji nije formalno nikakav geto, samo jednostavno tu žive ljudi koji nisu belci. A u ovom drugom, tako da... I to se zna. I to se zna. Bio sam u muzeju stripa, gde je izložen Tintin. Tintin, da. Znači, i prikazana je naslovnica Tintina gde on, gde crnci sa koskom kroz nos kuvaju belce, i to je Tintin u Kongu. I sa strane je u muzeju pisalo, neki su rekli za ovaj strip da je rasistički, ali je izdavač odlučio da ga ipak štampa i da nije teo uopšte na to da reaguje, a malo dalje neki strip, nevezano od ovog tipa koji je radio Tintina, neki drugi strip, pošto je to muzej stripa, i tu je nacrtan Mao, neki Kinez, jel ima kose oči, i onda piše zločinac Mao Tse-tung koji je ubio 100 miliona Kineza, bla, bla, bla. Znači, i vi kad vidite to, znači svako ko nije rasista, jasno mu je gde, da je to jedna rasistička govnara i da tu treba biti, znači onda to gledamo ove smradove koji nam pričaju o Evropi i tako dalje, svi su oni bili tamo. Moguće da su bili u ovim boljim delovima, da su ih stavili tamo da su fancy hoteli i da ima klupa, pa da nisu to videli, ali dakle, to je ono što mi živimo. No dobro, to je to. Uvek super kenjati po Belgiji, moram još jednu stvar samo da uputim ljude da provere, ne znam da li je to još uvek tako, ali znači otiđite na Wikipediju i ukucajte gore u pretraživač Congo Genocide. Znači, poslednji put kad sam ja proveravao, kad ukucaš Congo Genocide, pretraživač ti sam prebaci u stranicu Atrocities in Free State Congo, nešto, znači onu neku umivenu verziju. Naravno, to sve posle dole imaš, na primjer, fotografije dece kojima su sekli ruke ako im roditelji ne nakupe dovoljno kaučuka, što je normalna kazna bila, to je bila svakodnevica. To sve imaš dole, ali gore ne piše Congo Genocide, piše Atrocities, nešto. Tako da, eto, dobro, ništa, ići ćemo sad na našu rubriku standardnu 5 minuta klase mržnje, pre toga da pozovemo naše gledaoce da se pretplate na emisiju, da lajkuju naš klip, da šeruju što više kako bi što veći broj ljudi mogu da nas prati. Tako da vidimo se u sledećoj rubrici. Evo nas u našoj, vidim da to ljudi često kažu, omiljenoj rubrici naše emisije, 5 minuta klase mržnje. Pošto se u ovom periodu između naših emisija desilo ubistvo Zorana Đinđića, zaključili smo da bi možda bilo dobro da 5 minuta, jer u čemu je stvar? Nema mnogo Miloševićevaca danas. Imaš ljudi koji imaju te simpatije, ali nemaš političke stranke, čak ni SPS, koji ima sina, ali dalje nemaš koji mlataraju ti Miloš. A Đinđića mlataraju svi. Od Vučića, dakle, Čede i tako dalje, do ovih svih u opoziciji. Vučić je ta moćnija figura i onda bi trebalo sa njom se razračunati. Naravno, mi u naših 5 minuta nema šanse nikakve da pokrijemo sve njegove zlodela, privatizaciona i sva ostala, ali imamo neko vreme, pa bih ja tu par stvari sa moje strane krenuo bi sa nekim, ja bih krenuo prvo sa nekim kako bih rekao, anegdotalnim pristupom, ali koji je meni bitan prvo zato što je on čovek koji se nalazi potpisan u knjizi Anarhizam i moral Petra Kropotkina ovde. Dakle, Đinđić je u svoje vreme mladalačko namigivao ka anarhizmu i navodno maoizmu i učestvovao je u objavljivanju par knjiga anarhističkih, pre svega od Petra Kropotkina, i onda to mene posebno, kako bih rekao, izjeda, i zato bih voleo par nekih stvari da pomenem koje mislim da su bitne u tom kontekstu. Znači, ja sam prvi put, moji roditelji su liberali, demokrate i tako dalje, Keva mi je DS od osnivanja i to, i onda su me kao klinca vukli na ove demonstracije, proteste koji su bili 90-ih, jel? Dakle, i ja se sećam govora Zorana Đinđića, koji mislim da jako dobro pokazuje njegovu priliku. A to je, dakle, čovjek koji je sebe predstavio kao radikalnog levičara, on je otišao, živeo u Nemačkoj, vratio se u medijima, između ostalog je išla priča kako je on radio sa Rafovcima, Bader-Meinhof i tako dalje. Protest 96. na Trgu Republike, Zoran Đinđić koji izgovara sledeću rečenicu. Nekada je jedna crvena banda 60. godina i 70. terorisala Nemačku,
A danas nas jedna druga crvena banda teroriše. I sad ti tu, znači nikoga ne bi pitao, ne bi morao da praviš tu vrstu, zašto, uopšte nisi morao to da kažeš. Dakle, nisi imao potrebe, ali ti si čovjek koji si na neki način tu izgradio svoju poziciju. Mislim da je jako bitno reći kako je on došao do tih svojih para inicijalnih pre nego što je počeo da pravi košulje, jer to mu je jedan od elemenata. Profesor Kučinar sa Filozofskog fakulteta je vrlo detaljno o tome pričao, meni, kad smo pričali nas dvojca na celu tu temu, šta se dešava? Nakon oslobođenja od nacista u Drugom svetskom ratu, Dušan Nedeljković, prvi dekan Filozofskog fakulteta i čovek kao filozof, materijalista, komunista i tako dalje, je otišao po Beogradu sa taljigama i pokupio iz nemačkih kuća i tako dalje sve stare knjige. I doneo ih je na Filozofski fakultet. I te knjige su bile stvarno neverovatne. Naprimjer, prvo izdanje francuske enciklopedije, Newtonove knjige, prva izdanje i tako dalje. Znači, sve te knjige su treba stoje u bibliotekama, u muzejima, to su jednostavno neke veličine. To je stavljeno na Filozofski fakultet. Filozofski fakultet je, kao i sve institucije kod nas, buđav i godinama ništa nije radio. Decenijama su te knjige stajale u podrumu dole, neke potpisane, neke nisu bile popisane. Zoran Đinđić je to provalio, počeo je da krade knjige te, jer to su knjige, svaka vredi desetine, ja sam knjižar antikvar, mogu da vam kažem, to su, znači, sada su to već 100.000 evra vrede neke od Newtonovih prvih izdanja, on je sve to krao i nosio je kome? Joški Fischeru, koji je imao knjižaru antikvarnicu u Nemačkoj i koji je te kradene knjige prodavao. I tu se zavrteo prvi kapital koji je uz, verovatno, podršku BND-a, ne znamo to, iskorišćen. Svakako je BND bio taj koji je omogućio Đinđiću da bez carina izveze mašine za pravljenje košulja i on je se vratio nazad i u Beogradu počeo svoj biznis pre nego što je kupio akcije u Coca-Coli i već ostali mi to. E sad, tu je meni bitna dve stvari oko tih knjiga. Prvo, Mira Bogdanović, autorka, sociološkinja iz Srbije koja je živjela u Holandiji, je u jednom trenutku prolazila kroz spisak lične biblioteke Zorana Đinđića. Ta biblioteka je 70% self-help knjige. I to govori o self-help knjige tipa kako napraviti firmu od 10.000 ljudi u roku od godinu dana, kako kontrolisati preduzeće koje ima 4, znači taj nivo ovoga, a ostatak su deo tih knjiga koje su ukradene sa Filozofskog fakulteta. I sad kad je Đinđić ubijen, oni su u Narodnoj biblioteci, tada je bio direktor Narodne biblioteke, onaj tip koga su posle smenili, ako se nećeš, bio je skandal ceo oko smenjivanja direktora Narodne biblioteke nakon, bio neka liberalčina, ne neki znači, zaboravio sam mu ime. On je napravio prijem gde je doveo, uključujući i tog profesora Kučinara, koji stoji pored visoke police sa knjigama, dolazi mu direktor Narodne biblioteke i kaže: profesore, kako ste, pošto je i on studirao kod tog profesora, i kaže mu: jel vidite kako smo ovo poređali? A profesor mu kaže: ovo su sve ukradene knjige, ove ovde koje se izlože, to je Đinđić ukrao iz Filozofskog fakulteta. A ovaj kaže: ma nemojte, profesore, šta vam je? I onda oni uzmu knjigu i otvore knjigu i naravno u knjizi je pečat Filozofskog fakulteta. Znači, to je tip, ja ne mogu osuđujem nužno krađu knjiga, nisam sad takav čovek, dakle, ako kradeš neke knjige, Oskar Davičo je non stop krao knjige, Goran Babić ga je vodio na sajmove knjige, da krade i tako dalje, nije to po sebi, ali, znači, to je takva jedna njuška, znači, to nisu sad obične knjige koje ti ukradeš za čitanje, nego ih kradeš da bi prodavao i da bi sebi pravio onda neke vrste poslova. Naravno, taj njegov nemački period je takođe poznati po lažnim profesorima, frankfurtovci kod kojih je on studirao, nije studirao kod nekih drugih i tako dalje, cela ta priča. I sad preskočit ću sve te elemente njegove političkog razvoja, DS, preuzimanja DS-a, pa, mislim, ja ne znam da li se ti sećaš, u jednom trenutku je bilo za 2 glasa razlike da Vuksanović preuzme DS. To je posle. Znači, taj nivo. Posle bombardovanja. Posle bombardovanja, dakle, Mićuna su izbacili i onda je kao bilo glasanje ko će da bude... Kraj 93. je pao Mićun, osvojio Đinđić, a onda je Vuksanović je zapravo Mićunovićev rođak. Ako se seš, tako da to je bio... On je bio Mićunovićev osvetnički kandidat. Dakle, ali pritom je Vuksanović nacista. On je u Srpskoj organskoj misli, časopisu Ljotićevskom koji je izlazio 90-ih, koji je izgledao istog formata kao Nova srpska politička misla, potpuno ista. Ništa strano o demokratskoj stranci. Ništa strano, kao Bojan Dimitrijević, kao ovo, znači on je objavljivao u tome, to je Vuksanović, da se sad ne bavimo njim. Ja mislim da ti si već pripremio neke stvari vezane za privatizaciju kod Đinđića. Ja bih samo još jednu takvu anegdotu koja mislim da to zaokružuje jako dobro, jer
prvog godina ljudi znaju šta su efekti, jer žive u efektima Zoranove vizije i njegove privatizacije. Žika Muštikla, ako se sećaš tog lika. Dakle, znači, građevinac, Slobin, ovo, ono, bla, bla, priča... Prodavac stanova po 3-4 puta, da. Prodavac stanova po 3-4 puta i tako dalje. Priča u nekom intervjuu šta je bila priča pred privatizaciju koja je krenula u Srbiju. Gde on kaže, ja pričam sa Đinđićem i kaže mu, a zašto ne bi uzeli češki model privatizacije? Što znači akcionarska privatizacija, gde će ljudi da dobiju deo... Pa nismo mi komunjare. To je pozicija Zorana Đinđića o akcionarskoj privatizaciji. Odličan uvod. Ono što sam zapravo hteo da kažem, pre svega meni je naravno meni je njegova uloga u privatizaciji ključna i mislim da je važno da se rasvetli šta je bio njegov lični pečat tom procesu, a šta je prosto bio jedan proces koji imao i svoje spoljašnje i unutrašnje neke elemente i faktore, ali on kao rukovodilac tim procesom jeste tu ostavio nekakav lični pečat koji treba da se rasvetli, iako sam proces bi išao na ovoliko ili onoliko zverski način i tu mislim da je njegov lični pečat veoma važan. Sad, ono što je zanimljivo i skrenuo bi ljudima pažnju da pogledaju, da sad ne ulazimo možda u preterane detalje i da ne čitamo tuđe tekstove, ali skrenuo bi pažnju, možemo da ostavimo link ispod. Tekst Dimitrija Boarova iz vremena od 15. marta 2006. godine, to je 3. godišnjica Đinđićevog ubistva. Tekst se zove Testament Zorana Đinđića, u kojem se Dimitrije Boarov slaže sa ovim o čemu mi govorimo, a to je da je ključna istorijska uloga Đinđića bila to što je bio motor privatizacije, koji je bio čovek koji je to svojom energijom, kako to objašnjava Dimitrije Boarov, izgurao i da će ga istorija najviše po tome pamtiti. To kaže Boarov. Kaže, ima neke nesresne ironije o tome što je Đinđić, kada je postao premijer, kako kaže, za ključne lične saradnike u poslovima oko privatizacije, dakle u najozbiljnijim tranzicijskim operacijama, izabrao dve ličnosti koje do tog trenutka nisu imale nikakav kredibilitet u Srbiji, a do danas su ga potpuno izgubile. Pročitajte tekst ceo, Boarov ovo ne piše kao da je pozitivna stvar. Kaže dalje, iz Miškovićeve Delte dobio mlađenog Nemanju Kolesara za šefa premijerskog kabineta, a odnekuda je za njegovog savjetnika za privredu i bezbednost stigao Zoran Janjušević. Kako je Janjušević dobio ovo mesto, to ni CIA ni KGB zajedno možda ne znaju. Jedino logično objašnjenje, kaže Boarov, za ova dva kadrovska rešenja može se naći u tome što je Đinđić tražio samo bezobzirne i bespogovorne izvršioce za posao za koji je znao da se nikako ne može završiti bez prljavština, nameštaljki, podmetačina, ogovaranja, uslovljavanja, natezanja i svega drugog što ide uz krupne novčane transfere, i ja ću dodati i ubistvo novinara. Kasnije će upravo ova dva Đinđićeva saradnika logično postati meta njegovih političkih konkurenata, afera sa pranjem novca i navodnim podmićivanjem u slučaju nameštanja tendera za prodaju cementare švajcarskom Holcimu, zbog čega je ubijen novinar Milan Pantić iz Jagodine. Konačno će srušiti Živkovićevu vladu. Ovo, Dimitrije Boarov je toliko lud, liberalni ekstremista, on to afirmativno piše i prosto javno govori u svom slepilu i u svojoj mržnji, javno govori nešto što većina liberala ipak ne bi rekla ovoliko javno. Pre svega za centralnu ulogu Đinđića u privatizaciji, koja možda danas ljudima kada se vrati, kada googlaju i idu po javnim izvorima, možda neće toliko primetiti koliko je njegova uloga zapravo bila centralna. I sad sve ovo što objašnjava ovde Boarov, pozivam ljudi da pročitaju. On to afirmativno objašnjava, ali mi koji smo levičari vrlo dobro znamo šta to znači. Da ne bismo sad čitali sve, između ostalog, kasnije negde u tekstu, on će reći da on hvali Đinđića, Boarov u ovom tekstu, hvali Đinđića zato što je u privatizaciju uveo prljav novac. On to objašnjava, kaže, Đinđić je bio toliko posvećen privatizaciji, da kad je video da nema dovoljno čistih para, nema stranog kapitala, nema ničega, on se nije libio da u privatizaciju uvede prljav novac, da naše banke kreditiraju privatnike koji hoće da kupe preduzeća
Znači, da se podsjetimo, liberali su nam objašnjavali da u privatizaciju ulazimo, da država više ništa ne bi imala sa privredom, da ne bi više subvencionisala privatnike, danas ih naravno subvencioniše jednako kao što je nekad subvencionisala velike sisteme, danas plaćamo stranim investitorima kada hoće da dođu da zaposle naše radnike, plaćamo ih po radniku. Dakle, taj san o tome kako se država više nikad neće baviti privredom, kad budemo iskorenili društvenu svojinu, to se naravno ništa nije desilo. Samo smo ostali bez svega onoga što su bile prednosti društvene svojine i radničkog samoupravljanja. Sav ostali teret i dalje postoji, i dalje je na nama, samo što mislim da je takođe važno poređenje i takođe nešto što dosta dobro govori o Đinđiću i o njegovoj ulozi kao nekoga koji je privatizaciju video iz svog ličnog sadizma, delimično koje je isto kao Dimitrij Boarov, koje je privatizaciju video kao batinu, kao nešto što treba da prevaspita radničku klasu, prvo da ih kazni za to što su samoupravljali prethodnih decenija, a onda da ih prevaspita da to više nikada ne rade. A što je sve, inače, i ovo mislim da je jako važno da kažemo, naročito u današnje vreme kada se mnogo priča o institucijama i o poštovanju zakona i ustava, što je sve bilo protivzakonito. Dakle, da se podsjetimo, zakon o privatizaciji koji je doneo Đinđić, ne neko drugi, nego njegova vlada, u članu 4 u načelima privatizacije kaže: privatizacija se zasniva na sledećim načelima. Stvara uslove za razvoj privrede, smanjenje negativnih fiskalnih efekata, obezbeđenje javnosti i transparentnosti, onemogućavanje korupcije, formiranje prodajne cene fair tržištim uslovima i pod 6, stvaranje uslova za socijalnu stabilnost. Ovo ništa nije bio cilj Đinđićeve privatizacije i to Dimitrije Boarov u svom tekstu odlično opisuje. Njegov cilj je bio sadističko iskorenjavanje društvene svojine iz čiste mržnje i onda se ta mržnja prelivala i na radnike koje je dodatno trebalo kazniti. Trebalo ih je kazniti za socijalizam. To je naravno imao gomilu pomoći, propagandne sa liberalne strane, sa ekonomske strane i tako dalje, ali mislim da... Vrlo je bitno to što si pomenuo, to sam teo da kažem, jako je bitno to što si pomenuo vezano za zakone i ja bih tu pozvao ljude da se obrate pažnju na knjigu Aleksandra Molnara, koji je jedan grozni liberal sa sociologije na Filozofskom fakultetu u Beogradu, ali je dosledni pošteni liberal koji veruje u tu svoju govnjivu ideologiju, koji je napisao knjigu koja je izazvala skandal, on je sa Vesnom Pešić na Peščaniku vodio sukobe. Knjiga se zove ili Sunce mita ili Rađanje mita i Duga senka Karla Šmita, gde on pokazuje upravo to što si ti rekao, da je Đinđićeva pozicija šmitovska, ergofašistička, dakle, i koja nastupa sa pozicije... Šta, u zakonu je ovako, ne, mi ćemo raditi ono što mi hoćemo, zato što mi to hoćemo. I to je bila njegova, tako da to što je on zapravo zakon koji je sam donosio nije poštovao, to je, mislim, potpuno u skladu sa njegovom filozofskom pozicijom. Neću ljude da smaram filozofijom, pa, dakle, koga zanima malo više, nek uzme Molnara, dobra je jako knjiga, Službeni glasnik i izdavač. Mi, naravno, u ovoj prilici, sad, obojice smatramo da je privatizacija ključni element gde se pokazala njegova mračnjaštvo i nemamo prilike u ovih 5 minuta koje smo već pretekli, njegovu ulogu tokom 90-ih, njegova šovinistička uloga tokom 90-ih. Dakle, o tome isto govori ovaj tekst, izvini samo što te, mislim, vidjet će već, i to je takođe interesantno koliko je bestidno Dimitrije Boarov piše o tome i utoliko je i važan tekst da ga pročitate. Znači, samo ću reći, postoji još jedan, isto ćemo staviti link, iz 3. aprila 2013. godine, Dragoljub Žarković, Avaj ponovo u vremenu. Tekst je negde, ovo je prilike meni nekako drugi najkrvoločniji liberalski tekst koji se pojavio u našoj novoj istoriji. Zove se Uhapsite Đinđića. Kako se Nemanja Kolesar pojavio na vrhu Vučićevog mača i šta je sporno oko Železare u Smederevu. Znači, Žarković brani Kolesara koji u tom trenutku živi i onda brani ga tako što kaže onda biste morali da uhapsite Đinđića zato što je radio. Znači, fantastičan tekst u tom smislu, ali samo da se vratimo na te 90-te. To si potpuno u pravu i tu mislim da je dobro mesto da u ovih 5 minuta mržnje o Đinđiću zapravo uvedemo i Miloševića. Odnosno da jeste činjenica da mi živimo mnogo više u Đinđićevoj zaostavštini nego u Miloševićevoj, ali nije to potpuni diskontinuitet. 1994. godine, neposredno nakon što će Đinđić preuzeti Demokratsku stranku, on je u Narodnoj skupštini predložio, i to sad vezano za ono što govoriš njegov stav prema radničkoj privatizaciji, on je predložio zakon o revalorizaciji društvenog kapitala, kojim je
taj zakon je usvojen, SPS je glasao za njega. To je jedina situacija 90. godina kada su Demokratska stranka i SPS glasali zajedno. Radikali nisu hteli, uzgred bude rečeno, nisu hteli glasati za taj zakon, glasao je SPS. Na predlog Demokratske stranke je de facto poništena privatizacija Ante Markovića. Ona otprilike najbolji model kroz koji smo im prošli ako privatizacija uopšte može biti dobra. Taj neki takozvani narodni kapitalizam, kako se zvao u to vreme. Narodni kapitalizam isto pokazao svoje manjkavosti kasnije. Ali u tom trenutku je potpuno bilo očigledno da je to neki put koji će biti humaniji i koji će nekim ljudima obezbediti bolji manevarski prostor u kapitalizmu koji dolazi. To je desetkovano zajedničkim naporima SPS-a i Demokratske stranke. Zakon o revalorizaciji društvenog kapitala je de facto poništio Markovićevu privatizaciju. Vrlo malo akcija je preživelo tu takozvanu revalorizaciju. A onda je Đinđić 2001. doneo ono kako je on zamišljao da privatizacija treba da se događa, a to je narodu nula od tog kolača. Nula. Znači, traži se jedan gazda. Traži se kapitalista i to mislim da je u tom smislu važno da razumemo šta je bio njegov udeo kada razgovaramo o tome kako su sve stvari mogle da se razvijaju i gde je bila njegova uloga. Mislim da je prevashodno bilo u toj njegovoj antikomunističkoj mržnji i sadizmu prema radničkoj klasi, koji je imao taj, zbog čega je naša privatizacija imala neki višak svireposti u postupanju koji nije morala da ima. I tu u tom kontekstu je zanimljivo da su radikali ponovo ispravno glasali, kao što su glasali protiv veronauke, koju je Đinđić upravo uveo. Dakle, ali kažem, tu ima toliko tih mračnjaških momenata, od Volana Palama, njegove saradnje sa svim mnogoičnim mračnjacima. Ja sam to više puta pričao, pogledi 94. 5. četnički iz Kragujevca, intervju sa Koštunicom, Đinđićem, Vukom Draškovićem i Šešeljem, gde je Đinđić najšovinističkiji. Znači, najšovinističkiji od jebenih ovih, Koštunice i Šešelja i Vuka Draškovića. Znači, takav jedan, bračnjački lik, tako da tu, u tom smislu, Da zaključimo, mislim da takođe skrenuo bih pažnju na jedan od njegovih naučnih radova zapravo, u kojem on sam kaže, i mislim da ga to najviše obelodanjuje kao čoveka koga je interesovala isključivo vlast i ništa drugo u životu, i radi vlasti nije imao nikakav problem da bude čas anarhista, čas da vrti vola na palama, bilo šta što bi mu u tom trenutku omogućilo da se popene neki stepenik više. Između ostalog, u jednom od svojih radova on kaže da, ovo ima možda uvodi za razgovor o ovoj sledećoj temi, on kaže da su putevi revolucije znaju da budu često vrlo komplikovani i krivodavi, a putevi kontrrevolucije su jasni, ravni. I završavaju se sa metkom. Dakle, i on se optužio, i on se, odlučio za put kontrrevolucije, jer ga on očigledno mnogo jednostavnije vodi ka vlasti, što je jedino što ga je život interesovalo. I završio je upravo, kao što se kaže, da takav put se završava. Ništa, produžili smo, ali ajmo, grozan je tip, pričat ćemo još o njemu svakako, dakle, idemo dalje na temu emisije. Glavna tema u Srbiji, znači tu ne možemo da izbjegnemo, ne da ne možemo da izbjegnemo, nego nam je drago da možemo. Tako i nećemo da izbjegnemo. Da i nećemo da izbjegnemo. Sad, toliko se stvari izdešavalo. Znači da je meni ovo potpuno bizarnost. Dakle, ja sam napravio neki hronološki pregled, pa možemo po njemu pa da ti reci kako tebi šta deluje. Mi smo pustili našu emisiju recimo 3. 4. tako nešto ne mogu se setim. 7. je bio lažni generalni štrajk. Studenti su i različiti drugi pozvali na generalni štrajk, koji nije bio nikakav generalni štrajk, i to je stvar, malo smo pričali o tome i ranije u emisijama, potpuno je promašeno pozivanje na generalni štrajk ukoliko mi nemamo dovoljno organizovanih radnika koji će krenuti u generalni štrajk. Dakle, taj apel onda samo može da se koristi od strane ovih vlasti, da kažu, evo vidite kako je loše prošao ovaj generalni štrajk, nije dobro prošao i tako dalje.
Tako da ja pozivam studente da se uzdrže dok ne budemo u situaciji da imamo dovoljno sindikata, dovoljno plenuma na radnim mestima, ljudi koji su u tom kontekstu radnici i koji zaista su spremni da krenu u štrajk, jer mi da se razumemo, problem sa ovim protestima koji se dešavaju en general je to su srednjoklasni protesti. Srednjoklasno, ne samo u smislu prihoda koji ljudi imaju, nego jednostavno i pozicije koje ti ljudi imaju. Znači, tu se dešava ponegde neki štrajk, neki protest, ali realno, sistem bi ovaj pao da imaš 5 dana generalnog štrajka pravog, da zaista stoje svi. Ali svima je mnogo lakše da mašu, kažu super su studenti, a onda ko dođu na sebi na radno mesto ne rade ništa, jer su to ti, dakle, kako bih rekao, taj sloj, viši sloj radničke klase koja spada u srednju klasu, jel? Dakle, oni neće tako nešto da urade i onda dok se to ne proširi na taj način, dok se pokret ne proširi dovoljno, da mi možemo da znamo da će biti sindikata, plenuma, zborova, gde će ljudi zaista pokrenuti štrajk, ne treba ulaziti u te priče jer su imaju kontraefekat. Jednostavno se koristi da se kaže evo nije, radi gomila prodavnice i tako dalje, ergo to, cela ta stvar ne funkcioniše. Samo oko generalnog štrajka još, odnosno da kažem, to je više bila neka vrsta bojkota nego što je generalni štrajk, mada ni tu nije uvek jasno. Nije jasno, šta je šta, ali ocena ti je skroz tačna, znači i tamo gde se jeste štrajkovalo se skoro isključivo u javnom sektoru i bojkot je bio od strane preduzetnika, advokata. Znači, jako mali deo radničke klase u privatnom sektoru je zahvatio generalni štrajk, ono čak ja zapravo ne znam ni da jeste. I sad, jedan od razloga o kojem mislim da je važno da govorimo i zašto treba da se borimo u ovom narednom periodu kroz sad ove nove organizacione oblike na koje su studenti pozvali na zboreve o kojima ćemo isto pričati kasnije, jeste izmena zakona o štrajku. Sad, šta god ko misli o to izmeni zakona kao cilju neke borbe, što se ove konkretne teme tiče, prosto ne možemo da pređemo preko činjenice da imamo jako restriktivan zakon o štrajku, imali smo čak i napade da on bude još restriktivniji, oni srećom nisu prošli, u vreme dok je Vulin bio ministar rada, to srećom nije desilo, ali ni ovaj zakon nije dobar, ovaj iz 90 neke godine koji imamo danas. Užasno je restriktivan i prosto velikom broju ljudi je previše skupo i previše rizično da se upusti u štrajkovanje pod ovim uslovima. Znači, kao većina zaposlenih možete štrajkovati samo u svom preduzeću, sve ostalo mora preko sindikalne centrale koja ima reprezentativnost bilo u grani, bilo na republičkom nivou. To je nešto što ozbiljno onemogućava bilo kako šire organizovanje, jer je u potpunosti centrirano oko sindikata, onda moraju da se imaju u vidu različiti njihovi interesi, ovaj jedan je više rentijer nego što je sindikat, ovaj drugi ima upitno reprezentativnost zbog koga ga država ovog drži u džepu i tako dalje, možemo krećemo redom kroz manjkavosti ove naše sindikalne scene ovakve kako je danas. Prosto mora da se oslobodi štrajkovanje u ovoj zemlji i mislim da bez tog puta da se promeni zakon, da ljudima prosto bude manje skupo i manje rizično da se upuste u tako nešto, prosto da se upuste bilo u štrajk iz konkretnih razloga na svom radnom mestu, bilo u štrajk solidarnosti, bilo to prosto mislim da taj put između ostalog mora voditi preko promene zakona i preko liberalizacije, odnosno liberalizacije u smislu oslobađanja organizovanja koje zaista kod nas zakon o štrajku je ispod svakog nivoa, ne u smislu radničkog organizovanja, nego u smislu elementarnih građanskih prava, znači prava na okupljanje i prava na organizovanje koje ljudima u velikoj meri onemogućeno na radnom mestu ovakvim zakonom, i zbog toga što je centrirano oko sindikata iz različitih razloga, tako da mislim da bi prosto, kažem, šta god ko misli o tom putu, negde mora da bude tema ako hoćemo da dođemo do toga da ljudi mogu
slobodnije i bez toga da im je glava na panju, glava u smislu da li će sutra imati šta da jedu kada odluče da li će štrajkuju ili neće. Ja mislim da, potpuno suprotno tebe, naravno, Dobro, dakle, kako bih rekao, rade logično, ja mislim da je ključno promeniti naše sindikate. Znači, u vreme 20. i 30. godina u Španiji nije postojao nikakav zakon o štrajku. Ali su bili protesti i štrajkovi koji su okupljivali desetine hiljada ljudi zato što su sindikati bili anarcho-sindikati, borbeni sindikati koji kažu zakoni su napravljeni od strane gazda da nas kontrolišu, mi moramo da radimo ono što je u interesu naše klase. I oni su uspevali milijarde stvari da izbore sa tim štrajkovima koji su bili u situacijama mnogo gorim nego danas. Znači, ti ako živiš 20-ih i radiš kao fizički radnik u Andaluziji, svakako se nalaziš u mnogo gorim uslovima i tvoj život je mnogo ugroženiji nego život nekog građanina u Beogradu danas, na primjer, koji radi negde ili nešto tog tipa, jer jednostavno je civilizacijski nivo nije bio mnogo niži, to je monarhija, možeš misliti protofašističke grupacije i tako dalje, kako to sve već izgleda u Španiji. Dakle, tu se vidi da je to pitanje strukture sindikata koji si ti zakačio jednim delom. Znači, generalno sve ovi sindikati su svi korumpirani, žuti sindikati, čak i ako si ti pošten pojedinac, neki, ne govorimo sad o bazi, naravno da na lokalu imate gomilu ljudi koji su u nekom preduzeću, angažuju pa postane predsednik, jer tu ne govorimo o njima, naravno, dakle ja govorim ovde o vrhu te strukture, koju ili kontroliše CIA kao što je nezavisnost, ili je bio sindikat koji je zalagao se za privatizaciju pod nezavisnosti ili ASNS, isto tako i tako dalje, tako da ja mislim da je tu ključna stvar okrenuti se drugačijim sindikatima i mislim da nam studenti u tom smislu pokazuju put, potrebno je organizovati sindikate koji funkcionišu na principu plenuma. To se zove bazni sindikalizam, on postoji u Italiji, Francuskoj, Španiji i on ima svoje od anarcho-sindikalista do komunista, ovih onih, znači to nije sad neki isključivo trip zato što mi kao anarhisti hoćemo ne hijerarhijsko, nego jednostavno radnici su provalili da su plenumi najbolji način da sprečeš da ti neko targetira predsjednika sindikata ili da ga korumpira ili bilo šta drugo, nego plenum pregovara sa gazdom, pa ti sad gazda izvoli, mi ćemo se rotirati i tako dalje. I toga imaš recimo u Italiji, Španiji, Francuskoj, u tim zemljama gde postoji tradicija tog sindikalizma i mislim da je to onda model kome se generalno treba orijentisati i to je pitanje, sad, kako bih rekao, da ne uđemo u celu temu sindikalne dalje priče, nego dajmo da... Mislim da se ne isključuje, ovo je malo, sad je malo pitanje šta je starije, kokoška ili jaje. Postojeće sindikalne strukture će biti verovatno najljući protivnici promene zakona o štrajku. Zato što ovakav zakon o štrajku, kakav je njima zapravo daje monopol praktično na bilo kakvo ozbiljnije radničko organizovanje. Znači, bilo kakvo ozbiljnije radničko organizovanje je zapravo u njihovim rukama i to u rukama ovih takozvanih reprezentativnih. Tako da, oni takvi kakvi su, da bi branili svoju sadašnju tu klikašku poziciju, će biti protivnici toga, a s druge strane, negde organizovanje mora prosto da se oslobodi od kazne, da se oslobodi od prevelikog rizika, zato govorimo o izmeni zakona, koja će u tom, ja ne mislim da štrajkovanju treba bolja regulacija. Znači, kao ono što bila je uvek ono fora, kako kažemo za zakon o informisanju, treba da ima jedan član, informisanje slobodno. Pa manje više isto važi i za zakon o štrajku. Znači, prosto da se oslobodi organizovanje između ostalog od kontrole, znači radničko organizovanje štrajka, da se oslobodi od sindikalne kontrole. Ne, tu se potpuno slažem, ja samo mislim da se do toga dolazi time što ćemo imati masovne nelegalne štrajkove. Pa će vladajuća klasa biti primorana da promeni zakon. To je ono što, ja se potpuno slažem s tobom, dakle, ali ja mislim da je to posljedica toga što ćemo mi da ih pritisnemo, a ne toga što ćemo mi da njima apelujemo da to sad promene, pa onda ćemo mi moći da se organizujemo. Ja, kako bih rekao, u tom kontekstu mislim, ali dobro. Znači, kažem, jeste malo kokoška jaja priča, ok, dakle, odmah posle 7. marta i tog lažnog generalnog štrajka desio se protest za 8. mart. Koji je bio vrlo veliki za neki necentralni protest, koji je bio kriminalan što se tiče govornika, znači liberalni pakao, mozak mi se odronio slušajući budalaštine razoraznih debila koji su govorili. Mislim, taj 8. mart imao više različitih protesta, bio je ženski 8. mart, ovi oni, bla, bla, i na kraju su se skupili svi studenti i radnici zajedno i tu su, znači, neke kvočke doveli, znači, koje nešto pričaju o pravnoj državi, znači, grozota neka, čoveku da se digne kosa na glavi, ali nas dvojica smo
smo, mislim, više puta ukazivali u našim emisijama da mi i vidimo da je to pokret sa liberalnim zahtevima, ali da to što su ti liberalni zahtevi neispunjivi u liberalnom sistemu, toga čini antisistetskim, ali to nije jedini liberalni zakoni koji su neispunjivi. Bilo je neispunjivo ni, ne znam, Borku Stefanoviću, krvave košulje, mora bi da, ne znam, uhvatiš svoje i tako dalje. Ali tada nije postojalo u tim, 1 od 5 miliona, krvave košulje i tako dalje, tada nije postojao drugi element, a to je samoorganizovanje. Koje zapravo kvalitativno menja ovaj protest i to se vidi. Nikada ni jedan protest, govorimo o pokretu, ali ako nećemo se sad, doći ćemo do protesta 15. ali se tu videlo. Ako ti izvučeš 300.000 ljudi koje se nikad nije izvuklo u istoriji Srbije, to je isključivo zahvaljujući tome što je pokret napravljen na direktno demokratskim principima i to mu čini kvalitativnu razliku u odnosu na primjer, druge liberalne proteste. Ali, čisto sam hteo da podelim s tobom, tu, znači, zgrožen sam bio, ti govori su stvarno bili ispod svakog nivoa, mislim, ali dobro, tako je... I čisto da primetimo da bar ovde niko nije tukao ljude kao u Nemačkoj. Da, za razliku. Samo da primetimo. Mnogo Srbija je i dalje najliberalnija država u Evropi i verovatno u svetu. Dakle, to je neka pretpostavka od koje mi krećemo, barem ja krećem. Dakle, ne postoji druga država gde možeš da radiš te stvari. Ne postoji druga država gde možeš da radiš te stvari i to je super. Meni, drago mi je to. No, odmah posle 8. marta dolazi šta? 9. mart. I sad, šta je bilo 9. marta? Desila se najbolja stvar ikada. Lečić je otišao kod Ćacija i tamo je držao govor. Fantastično. I to je fenomenalno. Jer to je to. On je na pravoj strani. On je na sopstvenoj strani bio i ostao. Apsolutno na pravoj strani. I on, i Čeda Jovanović, i Čeda... Znači, oni su svi najdosledniji od cele ekipe. Znači, svi ovi građani koji se bune na to, koji su... Ne, oni su dosledni svojim pozicijama iz 90-ih. Mi živimo u njihovoj pobedi iz 90-ih. Pobedi i oni su na frontu svoje pobede. Nećeš dati, doći ću, održat ću. I rekao je Lečić, mislim, ko je naravno psihopata uvek bio. Lečića se sećamo uvek, znamo, nećemo sad ulazimo u njegove boleštine, sve moguće i tako dalje. Posebno je odvratan što je glumio u onom filmu od ovog Dušana Kovačevića. Profesionalac. Profesionalac, ali onda napravljen film. Nije bila je prvo predstava, pa onda film, ona najmračnija... Prebačen u 90. zapravo, da. Najmračnija, pro-privatizaciona propaganda, gde navodno radnici koje DB huška prave štrajkove i blokiraju tranziciju, a on je direktor pošteni. Jest. Pre toga je bio, naravno, ministar kulture kod Đinđića. Inače, čovek koji je deo sekte, nije Aum Shinrikyo, to su ovi iz Japana, nego Sai Babe iz Indije. Dakle, on je deo sekte Sai Babe iz Indije i na Adi jednom godišnje održavaju kupanje zajedničko i onda im se javlja Sai Baba, inače čovjek kome iz ruku je navodno izlazio pesak i rodio je zlatni lingam, da ne kažem kurac na usta. Dakle, on je deo te sekte. Dakle, to je Lečić i mislim, to je ta konfuzija, mislim, čisto mi je zabavno kao bizarnost da to primetim i onda mi je užasno drago što se on pojavio, održao i ukazao na to. On je rekao, ja sam ovde ponovo 9. marta, jer kao 9. marta što se obraćao studentima tada, evo sad se 9. marta. Znači, fenomenalno. Da, on je na pravoj strani. Sad, naravno, uvek je interesantno primetiti, pomenuo si i Čedu Jovanović u tom smislu kako su njih dvojice najdosledniji. Da ne propustimo da kažemo da su vrlo verovatno obojica ucenjeni. Potpuno, naravno. Da odatle potiče njihova doslednost, da će završiti u Mardelju ukoliko ne budu slušali šta im se kaže. Ali očigledno ta sila nekad stvari donese na svoje mesto. Da, dovede na svoje mesto. Da, apsolutno. Jer ti ljudi su de facto, to je ta linija. Ovo je potpuno ispunjenje Plišane revolucije. Zaokružila se stvar, dakle, to je zapravo kao kad bi Lech Valensa došao u ono brodogradilište koje je ugašeno i opet pričao nešto tamo, dakle, Lečić dolazi na svoje mjesto i jako mi je drago što se on pojavio u Ćacilendu. Koristim izraz Ćaciland, ne znam kako bi ga drugačije zvao. To je već ušlo. To je već ušlo i svi, znači, mnogo je brže u priči da se kaže Ćaci i Ćaciland, iako je to, ovi generalno misle da je to jako smešno, bla, bla, nije toliko smešno koliko opozicija misli, ali je praktično, jer jednostavno je
ustalilo se. Ok, postalo je otužno, mislim, stvarno, ako još jednom čujem Šarovića, kako kaže Ćaci, stvarno selim se u Angolu. Jeste. Teško je ima, jeste, otužno je, ali mislim da, upravo si. U priči je mnogo brže da ti kažem bilo je kod Ćacilenda, nego da ti kažem bilo je u parku gde su se okupili ova 3 degenerika i neki krimosi i tako dalje, ta ekipa. Ali tog istog 9. marta, znači, sa jedne strane se desio zaokruženje tog govnarskog studentskog pokreta liberalnog i otvaranje istog dana jednog potpuno novog horizonta koje mislim da je sad da se prekine protest. Mislim da je time što su studenti uradili 9. marta, ovi studenti koji blokiraju fakultete, i njihovo pismo o narodu Srbije, koje je objavljeno 9. marta, to je dovoljna stvar da se kaže da su radili više nego prethodnih 20 godina bilo ko. Znači, 9. marta je objavljeno pismo narodu Srbije u kome svi blokirani fakulteti, svi univerziteti staju iza stava. Da je jedan od ključnih elemenata koji je omogućio to što su do tada uradili je direktna demokratija, ukazuju na prednosti direktne demokratije u odnosu na parlamentarnu demokratiju i na kraju, kao odgovor na večito pitanje liberalnih govnara, šta ćete sad ako ne ekspertska vlada, šta ćete sad ako ne da podržimo opoziciju ili tako nešto, rekli, a sada ćemo, pritom, skroz u skladu sa zakonom, da pozovemo sve građane ove zemlje da prave zborove i da na tim zborovima, jer oni naravno najbolje znaju šta je problem na njihovom lokalu, ne znamo mi iz Beograda šta je u bilo kom drugom mestu ili selu ili nekom mestu, šta se dešava, ti na svom zboru građana možeš da znaš šta je problem, da se oko toga okupiš i da na taj način onda dalje reaguješ. I sad tu mislim da je jako bitno objasniti još jedan element. Znači to, kako bih rekao, prvo to kao ideološka stvar je, ja mislim, užasno velika stvar. Jer u čemu je stvar? Mi smo to već rekli. Ovo je protest srednje klase, oni, zato što su studenti, jebi ga. Znači, uglavnom ti izdržavaju roditelji, ovo, ono. Znači, ali, mi smo materijalisti i znamo da praksa stvara svest. Ti makar bio najveći debil nakon 3-4 meseca, gde vidiš u svojoj životnoj praksi kako to što radiš, kako to što na taj način na koji odlučuješ stvara situaciju koja je ovakva kakva je, ti će reći, pa dobro, čekaj, ovo je zapravo, znači, i slep pored očiju bi video da je to zapravo prava stvar. Ti ljudi su 4 meseca imaju materijalne prakse direktno demokratskog odlučivanja. To po sebi stvara određenu svest koja je jako bitna. Ja mogu da kažem da ja smatram da će ova generacija koja je izgledala ove proteste, da će biti isto kao ona generacija koja je u jako kratkom periodu, tipa od 33. do 36. 39. stvorila SKOJ. I taj SKOJ je onda, na stranu sad da li je to bolševici ovo ono, ali revolucionarnu organizaciju omladine su stvorili i ta organizacija je iznela NOB. I ja mislim da je ova generacija ta koja će to sad uraditi. Ne sad u ovom trenutku, neće sada, ali će ta generacija koja je prošla ova, koja se na ovaj način formirala politički, oni će biti ti koji će stvoriti i revolucionarne organizacije koje će onda moći korenito da menjaju društvo. I u tom smislu presrećan sam zbog toga i samo bih još jednu stvar rekao vezano za te zborove. Primetio sam neke poštene drugove koji se žale i kažu, ali evo jebi ga, ne znam, u nekom manjem mestu, sad DS se tu javio pa oni prave zbor. To je slično onome što su se u regionu, to su mi javljali drugovi iz regiona, na primjer u Bosni, na par drugih mesta si imao plenume podrške ekipi u Srbiji koja blokira, ali zapravo su to bili neki likovi, liberali neki u Bosni, iz partija liberalnih i tako dalje. Ono što hoću da kažem, ljudi, ako se napravi direktno demokratska struktura, to što je napravio neko ko je potpuni gmaz, nama ne smeta, jer će narod na zboru uvek stati uz naše ideje. Kada levica ima priliku da govori otvoreno pred narodom, narod će stati na stranu levice. I to je uvek tako. Radnička klasa uvek je tako. Znači, naš najveći problem je što mi nemamo poziciju da se obraćamo radničkoj klasi, narodu.
Ukoliko zbor napravi u nekom mestu neki smradovi iz LDP-a, verujte mi, ako se pojavimo, većina će stati na našu stranu. Neće na zboru, sem ako to nije zbor LDP-ovaca samo, ali onda to nije zbor o kome ovi ljudi pričaju. Dakle, ako se zbor najavi, kaže se zbor, plenum, u to i to vreme stanovnika tog i tog mesta. To da li su te plakate lepili okolo neki smradovi iz DS-a, neki 12. i ako ne pokušaju da spreče da se na zboru zaista demokratski raspravlja, ne treba da nas interesuje, ne predstavlja nam problem. Nama predstavlja problem ukoliko oni budu ti, kao što je bio slučaj, o tome ćemo pričati, ovima iz Stava i sličnih organizacija, koji su monopolisali na određenim fakultetima, sad prelazim na nivo fakulteta, ali ista je stvar, koji su na određenim fakultetima monopolisali zborove, nema zapravo demokratske diskusije, nego oni sa svojih 10 drugara izglasaju stvar. To je ono što je problem. A to, ako će neko da proglasi zbor koga mi mislimo da je potpuni kreten, i koji jeste, verovatno, potpuni kreten, to nije relevantno. Da, i kreteni takođe učestvuju na plenumu i to je sve u redu, dokle god je demokratski, kao ne možeš sigurno očekivati da ćeš praviti plenum samo sa dobrim ljudima, to je čak dosta problematična pretpostavka. Apsolutno. Ali, pa evo, videli smo prosto da se jedan početak zbora desi u Čačku, gde se desilo upravo to o čemu govoriš. Dakle, građani zajedno sa odbornicima opozicije su izbacili Miluna, smenili ga, gradonačelnika, Čačka, smenili ga, ukinuli skupštinu koja je u tom trenutku zasedala bez opozicijnih odbornika, proglasili zbor i krenuli za Beograd, to je bilo to jutro, krenuli za Beograd onda na protest, vidjet ćemo kako će se razvijati takva stvar, ali da, građani zajedno sa opozicijnim odbornicima, ukoliko se to organizuje na taj način, ukoliko to jeste zbor. Da, ja takođe nemam nikakav problem, to će se prosto događati i mislim da treba biti otvoren za takve situacije, za različite učesnike, jer ipak treba da razumemo da univerzitet je ipak jedna izolovana zajednica u kojoj je jednostavnije organizovati se na nekim onako čistijim principima nego što je to u malo kompleksnijoj nekoj društvenoj situaciji van univerziteta. Za početak na zbor građana se ne ulazi na indeks, dolazi svako, tako da to naravno može se i treba očekivati i ne treba praviti neke naročite probleme oko toga sad koji su tu akteri došli, kako se to tačno više je, važnije da bude zbor nego sad različiti učesnici i različiti faktori. Sa tim se potpuno slažem i takođe se slažem, kao ne mogu da po 100. put ne podvučem, da ova generacija o kojoj ti govoriš je generacija koja nam je malo prepominjani Zoran Đinđić pretio kada su gušili bilo kakvu kritiku o privatizaciji, oni su govorili kako vas nije sramota da sad usporavate ovaj proces koji treba... Vaša deca će biti žrtve toga. Biti žrtve toga što im vi sad usporavate bolju budućnost, ovaj život u kapitalizmu koji im je Zoran Đinđić pripremao. Taj sistem mi danas to živimo, dakle ono što sam malo rekli, mi ne živimo nikakav put grešaka. Mi živimo tačno na kraju onog puta gde nas je Zoran Đinđić poveo i sada su studenti došli da kažu šta o tom sistemu misle i ja apsolutno sam prezadovoljan time šta imaju da kažu. Time šta imaju da kažu ljudi koji ne pamte u svojim životima, ne pamte ništa drugo osim neoliberalizma u koji nas je poveo Zoran Đinđić. Nastavio da nas vodi Aleksandar Vučić, naravno, o tome smo isto pričali. Kako je to u pitanju pun kontinuitet. Sa sve Lečićem. Sa sve Lečićem, koji to dolazi da potvrdi taj kontinuitet. Ja bih, jako to naravno... I samo još jedna primjedba što se tiče zborova. Da... Ono što smo malo prepričali o sindikatima i o problemima organizovanja na radnom mestu, koji je ogroman u Srbiji, zaista negde, prosto moramo da krenemo od toga, ne sad da nešto je neko boleći prema ljudima, nego prosto moramo se suočiti sa nečim što su činjenice, da je organizovanje na radnom mestu u našoj zemlji jako rizično za ljude. Zato mislim da treba da maksimalno eksploatišemo svoju poziciju, da radnička klasa treba da eksploatiše maksimalno svoju poziciju građana koji se organizuju van radnog mesta.
oko pitanja njihovog položaja na radnom mestu. To je taktika koju treba primjenjavati, naravno, dakle, da ne bi bio odman udaru. Znači, čak i ako govorimo o lokalnoj samoupravi, ako ne govorimo o republičkoj vlasti, mogućnosti da se vrši pritisak na privatni sektor, da poboljša položaj svojih radnika, svojih zaposlenih, su ogromne čak i na lokalnom nivou. Apsolutno. Znači, čak i kad se radi o stranim investitorima, ne daje njima subvencije samo vlada. Znači, onaj ko ima lokalnu samoupravu, ne daj Bože, za neprijatelja, neki investitor, u smislu izdavanja različitih dozvola, inspekcijskih službi i ostalih stvari, taj je prilično nadrljao. Dobro, nije baš to, ali kao ima... Svakako mu je mnogo teže. Mnogo mu je teže, ima se neki mehanizam da se, koristeći poziciju građanina, utiče na položaj ljudi, utiče na položaj radnika na radnom mestu i to mislim da prosto treba svi da se maksimalno potrudimo da maksimalno eksploatišemo sad taj prostor koji nam se otvara, gde će očigledno zborova biti. Siguran sam da neće ostati usamljeno ni ono što se desilo u Bogatiću, ni ono što se desilo u Čačku, prosto trend je takav. Ma već smo vidjeli da se dešava dalje. Jeste. Tako da mislim da to, da je važno da ljudi učestvuju, da se okupljaju, znači da radnici učestvuju u zborovima i da ih koriste to što je, mislim, zaista je činjenica i mislim da ne treba da zatvaramo oči pred njom i da očekujemo od ljudi neke nadčovečanske napore i neku nadljudsku hrabrost u kojoj treba da rizikuju i svoju egzistenciju svoje porodice, nego da smišljamo načine kako mogu da se bore, a to organizovanje radnika van radnog mesta u sastavu zborova kako zajednica brine o svojim radnicima, a ne organizovanje na radnom mestu koji im je kao objektivno onemogućeno, mislim da je važna poluga. Vrlo važna i ja bih, potpuno se slažem s tobom, dakle, jako je bitno da tu taktiku koristimo. U jednom trenutku je najveći sindikat na svetu, VRD nemački, je istakao kao svoj veliki uspeh to što je promenio nivo organizovanja sada i na nivou lokala, u smislu geografske orijentacije, što im onda omogućava upravo tome što si pričao. Znači, kad imaš firmu gde recimo rade 2 čoveka, mnogo je teže sad praviti štrajk, znaš, 2 čoveka sad u nekom restoranu, nešto, ali ako svi iz industrije u tom gradu kelneri naprave nešto, tu će biti velika stvar. Sad, naravno mora malo vodu na svoju vodenicu, anarhosindikalizam upravo to predlaže i zagovara već više od veka, upravo taj mešavina industrijskog organizovanja i geografskog organizovanja, jer ti onda omogućavaš sebi da kažeš, ok, možda ja radim u knjižari, ali evo moj kolega koji radi u javnoj čistoći je trenutno u štrajku, hajmo mi sad svi, jer mi u ovom gradu živimo i sad taj što čisti i ja koji prodajem knjige i neki 12. koji je električar, svi mi radimo za ovaj grad nešto i tu je solidarnost nešto što se logični nameće, ali bih ja još samo jednu istorijsku stvar podvukao u kontekstu transformativnog potencijala zborova za društvo. Ja bih podsjetio ljude na Rusku revoluciju. Zborove, odnosno Sovjete. To je jako bitno zato što imaš određeni broj ljudi koji sebe vide kao boljševike, revolucionari, tako dalje, koji su protiv ovoga, zato što nije eksplicitno rečeno, mi sad hoćemo društvo, da promenimo odnose vlasništva nad sredstvom za proizvodnju, nad kapitalom i tako dalje, pa pošto to sada zvanični protest ne traži, mi ne treba u tome da učestvujemo. Ja bih posjetio na Rusku revoluciju. Zborove, odnosno Sovjete u Ruskoj revoluciji, su napravili menješevici. Znači, menševici, ne boljševici, ne anarhisti, znači menševici i sa druge strane ovi narodnjaci, socijalrevolucionari. Dakle, 2 grupacije ljudi koji nisu bili nužno na pozicijama, na primjer, Lenjina ili na pozicijama anarhista. Ali smo mi svi učestvovali u tome, mi, kad kažem, mislim, taj pokret revolucionari su učestvovali u tim Sovjetima i u trenutku kada se stvorili uslovi, kad su oni postali dovoljno veliki, ti Sovjeti su predstavljali alatku kojom je izvršena Ruska revolucija, odnosno Oktobarska revolucija. I u tom kontekstu ja pozivam sve ljude da tako posmatraju stvar. Sada levica ima priliku da govori narodu. Ako vi imate problem sa nekim zborom, dođite na zbor i govorite. Ako samo serete sa strane, to znači da ste politički nesposobni. Znači, ne sviđa ti se zbor, ne sviđa ti se šta priča se na plenumu. Izvoli, dođi na plenumu, ubedi ljude u svoju stvar. Nemoj da kažeš da su svi kreteni, možda je do tebe.
Dakle, ne, pa zato što to vrlo često vidim. Da, znate, i to je moguće, kao da. neki genijalci, kao, svi su kreteni, a ja sam genije. Ma, puši kurac, dođi pričaj pa proveri svoju genijalnost u masama. I tako je. Znači, ako si genijalan, podržat će te ljudi. Ne može, izvoli, svi čekamo genijalce da se pojave, nikakav problem. Ali, znači, jako je bitna stvar, učimo iz istorije. Mi smo materijalisti, ateisti, ne možemo učimo od Boga, nemamo čega drugo da učimo, jedino iz čega možemo učimo je istorija. U istoriji su upravo plenumi, zborovi bili alatka oktobarske revolucije. I to plenumi koje nisu napravili, ako ste boljševik, nije Lenin napravio plenume, bukvalno ekipa od koje se odcepio, Lenin je napravila plenume, menševici. Dakle, učimo iz istorije. I ponovo bravo za ovu generaciju. Ja ne znam šta drugo da kažem, znači to je stvarno... Ima tu milijardu problema sa tim protestom i sa pokretom i tako dalje. I sad dolazimo polako do 15. Dolazimo do toga polako, dakle, ali ova odluka i činjenica da je to prošlo, da su studenti stali iza toga, govori o neverovatnom nivou svesti koji postoji kod njih. U odnosu na govna u kojima živimo, okruženje, istoriju skoro u kojoj živimo, znači ovo je stvarno jedan džinovski korak napred. Jeste. I onda ogroman podsticaj za druge ljude. Ja, ne znam, valjda iz Čačka sam, pa mogu da razumem neke procese koji se tamo događaju. Mislim, dugo ja nisam u tamo lokalnoj političkoj dinamici. Ali jednom Čačanin, uvek Čačanin. Jednom Čačanin, uvek Čačanin, da, ali nešto u lokalnoj zajednici možeš da prepoznaš i ako sad nisi najneposrednije uključen u to. Sećaš se one floskule slobodarski duh srpskog naroda, koje, mislim, u SFRJ vreme zapravo bilo dosta popularan kada se objašnjavao ustanak 41. godine, koji između ostalog zahvatio i taj kraj. Čačak je bio deo Užičke republike. Ovo, koliko god možda ljudima sa strane delovalo kao da je suviše nategnuto poređenje, ali taj pristup sa kojim ljudi odjednom ne daju 5 para za autoritete, naravno to mora da se desi u nekakvom kontekstu, to neće da se desi preko noći, ali to jeste jedna manifestacija te iste istorijsko-političke činjenice koja se opisuje kao slobodarski duh srpskog naroda u tom kraju, gde može čovjek da povuče liniju od ustanka 41. do ovoga što se događa sada. Sa svim tim što, kažem, ljudi će sad verovatno sa prezirom da slušaju ovo što pričam, zato što nema ista obeležja i zato što sad nema nekakve simbole do kojih nam je stalo, ili ne koriste se pojmovi do kojih nam je stalo u toj borbi, ali ima toga i mislim da se treba hvatati za to, zato što to jeste manifestacija jednog nećeš bre ti meni. Nećeš ti meni i jednog samoupravnog duha zapravo našeg naroda. Ja mislim da je to zapravo stvar koja je zapravo ključna u celoj toj stvari. Meni je jako zabavno to što je u našem narodu prihvaćena ideja slobodarskog duha srpskog naroda. Slobodarstvo, čak je Šešiljeva pokret se prvo zvao Srpski slobodarski pokret. Znaš, to je bila prva Šešiljeva organizacija. A zabavno mi je zato što u Francuskoj nakon zabrane anarhističkog pokreta kada je bačena neka bomba u parlament, pa su anarhiste zabranili u Francuskoj krajem 19. veka, anarhisti su onda odlučili da koriste kao sinonim za sebe, zato što nisu mogli da kažu su anarhisti, da koriste reč slobodari. I insistiralo se liberterstvo je sinonim, znači ne libertarijanstvo, što su ovi ludi anarhokapitalisti, nego liberterstvo je sinonim za anarhizam. A liberterstvo je slobodarstvo. I taj jedan, dakle, anarhistički duh srpskog naroda. Vratimo se, napravimo taj krug koji sam teo da zaokružim. Nemam ništa protiv, ali kad smo već kod toga, onda isto i podsjećanje kako je zapravo počeo građanski rat 41. godine. On nije počeo sukobom oko suprotstavljanja okupatoru. Naravno. On je počeo u Čačku, ultimatumom koji su četničke jedinice koje su bile raspoređene po planinama oko Čačka. Postavili su ultimatum da se rasformira Narodno-oslobodilački odbor
zato što po njihovom trebalo je da se reuspostave karađorđevićevske institucije koje su postale pre rata. Oni su bili protiv narodno-slobodačkih odbora i onda su okrenuli topove prema gradu. Deroco iz pesme. Pesma inače o tom događaju. Nema Sime, nema ni Deroka, to je o tom događaju. Kada je to okrenuo topove prema Čačku i rekao da imaju do ponoći ultimatum da se partizani povuku iz grada, da se rasformira Narodno-oslobodilački odbor, jedna jedinica na čelo sa Sredojem Uroševićem ih je napala tokom noći i oslobodila grad od pretnje bombardovanjem od strane Derokovih četnika, što se isto opisuje u toj, čisto da ljudi znaju o kom se događaju radi i šta je taj Deroko radio pa ga mučki ubičata partizana. I to je otprilike dan koji se negde, čini mi se, i generalno uzima za početak. Ja nisam siguran, ja sad razmišljam da je onaj takozvani verolomni napad u Bosni, u kojem je, kako ja sad, sramota je velika, ali meni je, dakle, u zvaničnoj historiografiji jugoslovenskoj se priča to je ovaj napad četnika u Bosni gde je poginuo na partizanski jedinice gde je poginuo otac Vere Mujbegović, doktor Mujbegović i tako dalje. Ajde da ne ulazimo sad u istoriju, jer ja se ne sećam, možda grešim, ali meni se čini da je to označeno kao prve, ali moguće da je to zapravo u isto vreme vrlo slično vreme se dešavalo, pa da je to sad pitanje kog trenutka. Da, zato kažem, negde uzima se, nalazio sam da se uzima kao početak, taj sukob, mada je bilo incidenata i ranije, ali su nekako ipak ispregovarani, posle ovoga više nije toga bilo. Mislim da se radi u 1. novembru 1941. Ako dobro pamtim, ali možda sad ne vam držati za reč. Molimo ljude koji se ozbiljnije od nas bave istorijom NOB-a da napišu u komentarima i da kažu kada je tačno, dakle ja ću naći pa ću neći. Ali poenta je bila na slobodarskom duhu, na samoorganizovanju. Jeste, i narodni odbori su upravo to. U Narodno-slobodački odbor koji su ljudi branili. Upravo tako. Pa mislim kao i Užička republika po sebi. Cijela struktura Užička republike i tako dalje. Ja se sećam nekih nesrećnih levih komunista na zapadu koji su bili šokirani pošto su njihove tačke, šta su bile levo-komunističke tačke, nešto potpuno drugo. Ja kažem, čekajte, vi kao levi komunisti govorite o upravljanju teritorijama od strane revolucionarnih Sovjeta, to vam je Užička republika. Pa, ali to su napravili staljinisti. Ponovo, sa istom logikom kao ovi nesrećnici koji kažu neću da uđem u zbor zato što su ga napravili neki degeni. Kakve veze ima? Je li to napravljen Narodno-oslobodilački odbor? Je li tu narod može odlučuje na principu demokratskog odlučuje? Može. Šta me briga da li je napravio Pera Mikić, staljinista, titoista ili neko 12. Uopšte me ne zanima. No dobro, to je bilo to. Sad, polako ulazimo u hronološki, kažem, u kom sam podelio, u ove situacije koje vode ka 15. kada se desio ovaj veliki protest. Ali 13. zapravo kreće neka vrsta ubrzavanja dodatnog ubrzane već istorije i u Novom Sadu, odnosno objavljuje se prvo u Informeru, recimo 13. Se objavljuje audio snimak sa sastanka koji su imali ljudi iz PSG, Pokreta slobodnih građana, znači NATO-cijaške organizacije i Stava. Jedna od organizacija koje su u početku monopolisale plenum na Filozofskom fakultetu i bili neki od najmračnijih osoba koje guraju ekspertsku vladu i te priče. Objavljuje se audio snimak. Sad, tu treba par stvari reći, čisto backgrounda raditi. Novosadski PSG nije klasičan PSG, zato što klasičan PSG ne postoji, jer je to 5 ljudi, Grbović, Natan, ne mogu se setim, i još njegova devojka možda je PSG. Ali su imali sledeću situaciju. U Novom Sadu je postojao odbor Moramo. Novosadski odbor Moramo. Moramo je u tom trenutku bio svi zajedno, ovi su likovi uglavnom ideološki zapravo najbliži Ne davimo Beograd, odnosno kako se sad zove ZLF. U to vreme nije postojala novosadska ekipa, postoje samo Ne davimo Beograd.
i ljudi koji su zapravo ideološki tome najbliži su ušli u Moramo koji u tom trenutku okupio sve moguće. Znači, bio je Nato Zelenović, najgluplja profesorka na svetu Biljana Stojković, kako se zove, Skupština Slobodne Srbije je ona predstavljala, ovi nesrećnici naši solidarnosti, drugari iz Roza Luksemburg ekipa i sad Zeleno-levi front, odnosno tada Ne davimo Beograd. Sad, u jednom trenutku je došlo do cepanja i ova ekipa je ostala u Moramo. Ta ekipa koja je zapravo mnogo bliža Ne davimo Beograd. I onda su oni u jednom trenutku odlučili da izađu i da naprave nešto treće. Opet kažem, još uvek nije bilo mogućnosti da se napravi na nacionalnom nivou i onda su ušli u PSG. Znači, njihova background je levo-liberalniji od PSG. To hoću da kažem. Znači, PSG je čist liberalizam, ono najgore vrste, a ovi su levo-liberalni. I to je neka, ajde da kažemo, razlika u odnosu na klasični PSG. I ja moram da kažem, u trenutku kada je ovaj naš Kurd, Edževit, bio u zatvoru, pa su nam dolazili neki stranci, poslanici iz Nemačke, pokušavajući da ga podrže, da bi oni došli ovde u posjedu, bilo nam je potrebno da neko iz Skupštine pozove formalno njih kao poslanike. Mi smo kontaktirali ekipu iz ZLF-a, oni su odjebali. Znači, naši drugari koje znamo privatno iz Solidarnosti su pitali, ovi su bukvalno odjebali, ne zanima ih Kurd koji je tu zatvoren, ne zanima ih ko će bude isporučen. I znači, nama se javio jedan od poslanika PSG-a pokrajinskih, koji je hteo da napravi neko viđenje. Tako da, u tom smislu su oni levo-liberalniji više nego to ko ponovo pričam da bi pokazao da to nije, da nisu samo klasični liberali, nego su levi liberali. Što nije neka velika razlika, ali opet postoji neka razlika. Sad, izašao je audio snimak. Ja ne znam da li si ti slušao tih sat i po vremena audio snimka. Nisam slušao celih sat i po. Slušao sam Greatest Hits što su bili. Ja sam bolesnik i ja sam odslušao sam svih sat i po vremena. To je skandalozno. Da. Znači, to što su oni pričali je skandalozno. I sad, šta je jako bitno razumeti? Ako čovek nije anarhista ili revolucionar sa svojih pozicija, svi drugi ljudi koji su ideološki svesni i čuju taj govor, moraju da kažu ovi ljudi moraju dobiti 10 godina zatvora. Znači, ako nisi anarhista koji si u fazonu, ja sam za nasilnu revoluciju, dakle, to je naša pozicija, ja sam za nasilnu revoluciju, hoću razbijem stvari, da uništimo kapitalizam na nasilan način i da izvršimo revoluciju. To je naš stav. I to je koherentno da kažeš, ok, nemam ništa protiv što će neko da napada državu. Bilo koja druga pozicija, od socijaldemokratije do neke desnice i tako dalje, ti planiraš, oni su izgovarali sledeće vrste rečenica. Znači, svi koji ih podržavaju u tome što su izgradili su licemeri ukoliko nisu revolucionari. Znači, ti ako nisi revolucionar, i tad si licemer zato što su to govna liberalna. Ali hoću reći, taj metod rada, da ti kao liberal kažeš, skroz mi je okej, jer šta su ovi pričali? Ovi su rekli sledeće stvari. Nabavit ćemo 100 čekića za staklo. Polupat ćemo ulaz u RTS, preuzet ćemo televiziju i onda je neko od degenerika izgovorio i onda će da krene građanski rat. Izgovorio je tu stvar. Znači, onda će krene građanski rat. To znači za bilo koga ko je zastupnik institucija koje rade svoj posao, liberalnog parlamentarnog sistema. To je razlog da ti budeš 10 godina u zatvoru, nema šta. To je sve ono što je opisano u optužnici je tačno. Znači, to je pripremanje za nasilno rušenje ustavnog poretka. Znači, ja kažem, ja kao anarhista nemam nikakav problem sa nasilnim rušenjem ustavnog poretka. Ali, brate, vi niste anarhisti, vi ste, znači, neki liberali. Sad, ono što je posebno gadno u tom snimku su sledeće stvari. To što kažu da ih boli kurac za plenume. Jeste. I da će oni da rade šta god oni hoće. To sam čuo, taj deo je bio izdvojen među ovima koje sam... Onda, na pitanje, a šta ćemo da radimo, pošto hoćemo da napadamo RTS, a šta ako tu budu, pošto će biti, kao što su i bili na ovom protestu, bit će studentski redari. Oni kažu, na silu ćemo proći. Znači, ti ljudi su neprijatelji studentskog pokreta. Znači, to su ljudi koji fizički žele da napadnu ovaj studentski pokret. I to kažu eksplicitno. Tako da bilo ko podržava ovaj studentski pokret ne može istovremeno da podržava ove ljude. Jer su oni planirali fizički da napadnu redare studentskog pokreta. Oni su neprijatelji studentskog pokreta. I to se u tome najbolje videlo, ali mi koji pratimo šta se dešava, mesecima pratimo kako ta smrdljiva govna
maltretiraju studente, pokušavaju, kršeći direktno demokratiju, da nateraju čitav pokret da stane iza smrdljivog zahteva za smrdljivu ekspertsku vladu. Znači, ta govna političarska su sada javno razotkrivena. Par njih je pobeglo van zemlje, što je već po sebi pitanje kako ti pobegneš sem ako te neko pusti. BIA je imala te snimke mnogo pre nego što su se ovi pojavili u Hrvatskoj ili nešto. Znači, pustio ih Vučić da odu. Ostavio ove koji su debilniji. Naprimjer, onaj Davor debil koji drži zeleno-leve meme na Instagramu. Znači, takve debile su ostavili, znači, kao nebitne ljude. Njih će da pohapse. A ovi koji su tu organizatori poput Mile Pajić, oni će da pobegnu, da žive napolje i da dobiju neku poziciju Gvaida za siromašne. Znači, sad će da nam se javlja iz Hrvatske Mila Pajić da objašnjava da bi ona trebala bude predsjednik ili nešto tog tipa. Znači, to je onako po sebi, dakle, mračnjaštvo. E sad, to je ono što se desilo. Oni su krenuli da ih hapse sutradan, znači 14. je taj deo ljudi uhapšen i oni su sada dobili 30 dana zatvora. Ja mislim konkretno da će ih Vučić, pošto je liberal i pošto generalno se liberalno tretira, da će njih pustiti posle par meseci zatvora, što je skandal za bilo koju državu. Znači, ti imaš grupu ljudi koja će da nasilno sruši tu državu, priča o tome i napravi plan i dogovori sa ljudima i ti ćeš da ih pustiš. Ne može, brate. Ako si država koja se drži svojih zakona, ako hoćeš institucije da rade, ti likovi moraju budu 10 godina u zatvoru. Neće toga biti, kažem, zato što je Vučić liberal. E sad, to je ono što se desilo. Ja sad bi onda u drugom delu se bavio reakcijama ekipe na to koje postoji, pa me zanima da li ti hoćeš onda nešto dodatno oko ovog prikaza kratko koji sam napravio. Od onoga što sam čuo, opet kažem, nisam slušao ceo snimak, od onoga što sam čuo, isto bih izdvojio, skrenuo bih pažnju ljudima iz Čačka, Kraljeva i okoline, kako Mila Pajić misli za njih da su topovsko meso. Tim rečima. To je, to mi je negde zapalo za uvo od onoga što sam čuo i, pa, ajde, idemo dalje. Znači, od onoga što sam čuo, kažem, opet, kao, stvarno nisam imao vremena od svega što se događalo, oslušam ceo materijal, ali, da, od onoga što sam čuo, to apsolutno, u onim kao probranim delovima je bilo sve to o čemu govoriš. Da. Mislim, da se mi razumemo, sve ostale stvari, tipa da te prisluškuju. Znači, ti ljudi su imali tamo telefone. Znači, ti sad sediš tamo s telefonima. Pazi se do čemu je stvar. To je isto poseban nivo kretinizma. Ja se sjećam dok sam bio u Asiju početkom 2000-ih, mi smo odmah uveli da se mobilni telefoni stavljaju u WC i da se uključi voda dok je sastanak. Tad su nas ljudi gledali kao neke paranoične ludake. Ok, to je, inače smo revolucionari, pa te ljudi gledaju kao ludaka, liberali i ovako. I to je bilo, ma dajte, šta ste paranoični. I ti nisi imao mnogo argumenta, sem da kažeš, ja znam zato što je država takva da će raditi tako nešto. A onda je došao Snowden. Onda je došao jebeni Snowden, maloumni idioti. Javno se zna, sve se sluša. Kad su na fakultetu, na filozofskom, gde su ovi smradovi iz stava, pokušali da se kaže, ljudi, ajmo pređemo na signal, na nešto. Ma nemojte, vi ste paranoične budale. E sad, majmunčine su stavile telefone i snimile ceo razgovor, zato što oni nisu paranoični ludaci. Da, ja sam isto mislio da je to opšte mesto, da se telefoni sklanjaju. To je opšte mesto ako nisi idiot. Svi rade, da. Ako nisi idiot liberalni koji misli da je sistem na tvojoj strani. Ako si antisistemski, onda znaš. A ako si liberalni idiot, ne vredi čak da si čitao. Oni su svi čuli za Snowdena. Znači, to nije nešto što je tajno. Svi znaju da je Snowden obzajavio dokumenta da se sve sluša. I ti sad onda nastaviš to da radiš i da planiraš i da izgovaraš sad ćemo da napravimo građanski rat. To znači da si ti malumni imbecil. Bukvalno, ti si imbecil. Dakle, ti si osoba sa kojom niko ništa ne treba radi, ne treba te pipleš štapom bilo ko, jer će da mu preneseš svoju glupost. Mislim, možeš misliti. Dakle, zamisli krembilčine koje to rade. Dobro, to je sad, znači, posebna priča. E sad, ono što mene zanima je, posebno ovde sa levice, reakcija na to što su oni uhapšeni. Zrenjaninski socijalni forum, koji je pre određenog vremena, mislim da smo to pričali u prethodnoj emisiji, podržao fondaciju Trag,
koja je dobila 5 miliona, ne znam da li smo pričali u prošloj emisiji, da sam ja možda pričao sa nekim. Okay. Znači, Zrenjaninski socijalni forum koji se predstavlja kao nešto levičarsko. Oni su pre nedelju 2 dana krenuli da podržavaju fondaciju Trag kad je Vučić krenuo da glumeći istraživanje USAID da njih promatra, zato što je fondacija Trag glavni tamo gde su se skupljale pare. Znači, oni su dobili tipa $5 miliona u prethodnom periodu i onda odatle se finansiraju svi ostali NGO-ovi. Sad njih kad je krenuo da istražuje Vučić, ZSF se javio da ih brani. I čovjek može pomisliti, kaže, dobro, vidi ove budale, jebi ga, glupi su, šta da se radi, uvek su bili liberali, ali šta se sad dešava? ZSF, u kome se nalaze neki ljudi koji su u bračnim i emotivnim vezama sa ljudima iz posebnog sindikata Nezavisnost tamo, taj sindikat Nezavisnost, pedofilska jazbina Oktobar koji dalje nije izbacila čoveka uhapšenog za vreme operacije Armagedon i jedan čovek koji nije pri sebi, Kosta Ristić, koji se potpisuje kao Revolucionarni komunistički savez, koji inače ide i zove telefonom studente i preti im da glasaju za ekspertsku vladu i za koga čujem da ga jure ljudi da ga biju zbog toga što to radi. Oni su svi zajedno stali iza ovih uhapšenih stavovaca. I kažu, mi se sa njima ne slažemo, ali ovo je principijalno pitanje represije državne. E sad, tu se postavlja ključno pitanje. Zašto na osnovu opšteg principa borbe protiv državne represije ZSF, Oktobar, taj sindikat Nezavisnost tamo, Kosta Ristić i ostali degenerici, nisu stali iza Srđana Noga. Srđan Nogo i još 3 ljudi je uhapšeno. Srđan Žunić, Srđan Nogo i... Još jedan, ne mogu se... Dakle, u svakom slučaju, znači, oni su uhapšeni. Narodne patrole su uhapšene 1 milijardu puta. Da li su se ovi ikada javili? Nikada se nisu javili. Ali su se javili kad su se ovi cijaši pohapšeni. I to je to licemerje koje svi vide. Svi vas vidimo. Svi provaljujemo šta radite. Vidimo koga branite glumatajući opšte principe, samo ih primenjujući onda kada su vaši i vama bliski govnari ti koji su na udaru. I to je vrlo slično onome što je rađeno na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu za ovog Dinka Gruhonjića i tu ekipu. Znači, tokom protesta protiv Dinka Gruhonjića, kada su ovi okupirali fakultete i tako dalje Vučićevi, tad se insistiralo na autonomiji fakulteta i da se krši autonomija fakulteta i tako dalje. Ti isti koji su napadali kršenje autonomije univerziteta su 2011. kršili autonomiju univerziteta da je bila studentska blokada protiv školarina. Ti isti smradovi, dekanka, profesori, sva ta govna koja su stala iza Dinka Gruhonjića i napadali ove da krše autonomiju univerziteta su 5 godina pre toga ili 10 godina pre toga jedva dočekali da prekrše autonomiju univerziteta, da pošalju svoje huligane s drugih fakulteta, da se razbije blokada na Filozofskom fakultetu da je bila blokada zbog školarina. To je ta vrsta licemerja, gde vas mi vidimo. To možda mislite da vas niko ne vidi. Mi pratimo i vidimo šta radite. Ova emisija se zove Osmatračnica. Dakle, vidimo da ste govna koje licemerno primenjujete principe samo kada su neki ljudi koji su vama bliski, a vama su bliski cijaši. Vi sa levicom veze nemate. To je moj stav oko toga. Apsolutno. Znači, prvo... po mom mišljenju čak i gore, kada porediš stavovci i njihovo dogovaranje i hapšenje Srđana Noga, Srđana Žunića i još jedna osoba, zaista žao mi što sad ne mogu da se setim, zbog javno iznetih stavova, koji su protumačeni kao pretnje od strane ljudi koji, apsolutno, ako to nije u domenu slobode govora, da ti kažeš da nekog političara treba ubiti ili da nešto, onda mi živimo u ozbiljnoj tiraniji. Ako to nije nešto što građanin može normalno da kaže u sastavu slagao se ja sa tim ili ne, ali ako to nije ono što mora da može da se kaže u sastavu nekog političkog razgovora. Na to se pozivao Šešelj u Hagu, da su njegove izjave samo u žaru borbe nešto i to je prihvaćeno na sudu u Hagu. Da, prosto ne možemo, ako krenemo da čistimo javni govor od toga, to je
najsigurniji put u tiraniju. To da čuvamo bezbednost ljudi koje obezbeđuju svi živi od države preko privatnog obezbeđenja i ne znam šta, i kao bez ikakvog razumevanja za dinamiku moći, šta znači kad se nešto kaže od ozdo, šta znači kad se nešto kaže od ozgo, bez ikako sa svim ovim nekim bolećivim gde to Vučić od sebe pravi žrtvu pa se to širi na ovako užasan način i na ljude koji sad zaglave na robi, to je zaista skandal, ali to je potpuno druga kategorija u odnosu na ovo što neki ljudi sede na nekakvom sastanku i paktiraju šta će da rade o nekoj konkretnoj situaciji, to nisu njihovi javni izneti stavovi, tako da tu nema ovog elementa koji mislim da treba mnogo više da nas zabrine u slučaju Noga i Žunića, gde su bukvalno zatvoreni zbog političkog govora koji bi trebalo da je normalan. I ne mislim kao da je sad to normalno, da bi trebalo da... Niko od nas ne voli Noga, da se razumemo, dakle da bude jasno. Ali kao da može tako da se govori u javnosti, mislim da svi treba da se uplašimo sad kada nam ovim hapšenjem poruče da zapravo ne može i da svi možemo biti uhapšeni. Kaže, potpuno druga kategorija je to što si rekao sad, utvrdit će se u nekom postupku, da li će ljudi biti pušteni ili neće biti pušteni, vidjet ćemo. Svakako će se braniti da je to bilo džakanje, a ne ozbiljna priprema. Što je vrlo zajebano uraditi zato što govor, znači ukoliko, jedino što može da ih izvadi formalno je da ovi kažu da nisu imali legalno pravo za prisluškivanje. Jer što je moguće kao varijanta da se izvuče sve i svega, da se sve prođe, jer u čemu je stvar? U samom govoru su vrlo precizni. Znači ne može bude džakanje zato što si vrlo konkretno, ne može ti prođe na sudu, ne može ti prođe kod običnog čoveka, zato što ti sad konkretno nabrajaš. Nabavit ćemo toliko i toliko čekića, u tom i tom trenutku ćemo, kad ovaj da zna, krenuti da vičemo to i to. Kad krenemo da vičemo to i to, onda ćemo doletimo da silu ovde probijemo studentski blok. Znači, razumeš, to je već boleština, to je kao, kako bih rekao, znači vrlo, za razliku od Noga koji lupeta, obesit ćemo Vučića, razumeš, nešto tog tipa, ovde se uđe u planiranje jebeno detaljno šta ćeš da radiš. Ne znam šta će tu advokati da naprave sa tim, prosto ne bih ješta, ali definitivno je objavljivanje tu bilo mnogo važnije nego šta će sa njima da bude. To je ono što, znači, sa strane vlasti mnogo je bitnije bilo da se to objavi, da se oni izbrukaju i da čujemo sve to što su tu govorili, nego šta će se sa njima desiti. Nalik, na primer, stariji se sigurno sećaju afera Špegelj-Boljkovac. Sve je potom početkom, tamo krajem 80-ih, početkom 90-ih, kada je tačno bilo, gde nije zaista UDBA mislila da ih na kraju ganja za to trgovanje oružjem, nego je mislila da se to objavi. Tako da to je negde i ovde bio cilj, mislim da verovatno i Vučić usporedno šta će s njima biti. Nego prosto sad je morao nešto da uradi. Ja sam sad zaborio, neko mi je rekao ko je bio kamerman koji je to snima, to je neki poznati lik, jebe mu mater. Špegelj i Boljkovac? Znači neki tip sa scene, jao, setit ću se jednom pa ću reći, dakle, ali baš zabavno kad čovjek shvati da tu među nama operiše kamerman Špegelj. Jeste zabavno, da, nisam znao. Zaboravim da se stao, ali da, to navijačko, to odbrana naših pod firmom odbrane principa u ovom slučaju jeste zaista katastrofa i meni naravno kao mislim bilo bi bez veze da ne kažem da mi naročito teško pada što u tome učestvuje Zrenjaninski socijalni forum, što je organizacija koja baštini borbu radnika Jugoremedije, mislim krivotvori je zapravo, ali negde se pojavljuje kao baštinik borbe radnika akcionara, iako sada ta osoba na koju si i sam aludirao, koja, ako dobro razumem, predvodi tu organizaciju, sa tom borbom nema ništa i čak često napada to različite ljude ili organizacije sa kojima sam u vezi, tako što na postovima na kojima to objavljuje stavi onu sliku Milice Ružičić o tuči između radnika i policije u Jugoremediji, kao stavi to ispod toga i kao često napada organizacije kojima sam ja i ljudi iz mog okruženja, a ja sam jebeno na toj slici, koja tu pozira kao nekakva velika
borbena stvar na koju se poziva, gospođa poziva. Stvarno je bizarno za gledanje i uvek se kao trudimo da ignorišemo neke marginalne događaje, da im ne bi davali na važnosti to marginalne događaje, grupe i sve ostalo. Ali ovo jeste trenutak gde kao ta vrsta javnog našizma i to potpuno bestidnog plemenskog organizovanja koje se prodaje kao nekako političko načelo. Principijalno nešto još uz to. Ovo je apsolutno za javnu osudu, da. Sad, polako se, opet kažem, približavamo ovom protestu 15. Prvo, znači, jedna od najmračnijih informacija koja se preko ovih cijaških medija plasira kao nešto afirmativno, je činjenica da je Laura Koveši rekla kako je krenula da obraća pažnju na slučaj u Novom Sadu Stanice i da je to sad pod lupom Evropskog tužilaštva. Sad, znači, to je tužilac iz zemlje gde su uhapsili čoveka od 101 godinu tvrdeći da on organizuje Znači, đubre jedno smrdljivo, liberalno govno, jedno koje treba streljati, koje ove morončine misle, znači, pored toga što je jasno da na našim protestima studentskim ovim nema evropskih zastava zato što znaju da će da dobiju batine ako se pojave s tim, dakle, ti degenerici dalje misle da je to nešto što treba da propagiraju. Pa onog majmuna koji nosi debilni transparent smešiti se, smeši Laura Koveši, do toga da je ova vest bila kao, sad baš je to prava stvar, da nam đubre iz đubranske zemlje, koje je deo govnarskog imperialističkog saveza, ona da nam nađe ko je pobio ljude, a oni su organizovali te što su došli na vlast i pobili ih. Znači, to je, budeš moron da to radiš, ima morona, blago nama, kod nas, tako da, eto, čisto sad na to teo da se malo osvrnem. Druga stvar je SPS i Ružić. Koji, SPS kao stranka koja je iskusna i koji, ti znaš da ja vama iz PRL-a stalno govorim da treba uđete u SPS i da preuzmete SPS, da bi to bilo taktički najbolje. SPS, naravno, kao najozbiljnija stranka u Srbiji, najdugovečnija stranka i stranka koja već duže vreme ima poziciju mirenja četnika i partizana, što govori Peđa Marković, se povela tom logikom i odlučila da jedno dete pošalje u četnike, drugo u partizane. Tako da Ivica Dačić ne može da ode u partizane zato što jednostavno ima snima kako nosi kofer s novcem. Dakle, o tome i ovo Bakić priča, postoje veliki dokazi i jednostavno Ivica Dačić nikada neće raditi ništa što je suprotno od onoga što mu Vučić kaže, jer mu je to direktno vezano za njegov opstanak van zatvora, ajde tako da kažem. Ali, s druge strane, Ružić nije na taj način ucenjen i oni onda time mogu da signalizuju, ljudi, evo imamo mi i ove koji su sa vama, pa sad ako se dešava i neko veliko sranje, možete računati na nas u tom kontekstu i to mi je onako zabavno. I sad bih uzeo, pre nego što dođemo do samog protesta, 3 neke pojedinačne figure koje su mi se nacrtale, na koje sam obratio pažnju i koji mi su komentarisali ceo pokret, protest, studentski i tako dalje, i koji su na neki način šta oni rade. To su pre svega Stevan Filipović, o kome smo mi pričali u prošloj emisiji, jer to je jedan takav kriminalac i takav zločinac. Dakle, imamo situaciju da na FDU, na Fakultetu dramske umetnosti, je plenum fenomenalan. Mladi ljudi su fenomenalni, neće da guraju ekspertsku vladu. Mislim, naravno ima pojedinaca koji su debili, svuda ima debila, to nije sad nikako pitanje. Oni kao plenum imaju sve vreme jako dobre pozicije. Jako dobre pozicije, bar sa filozofskim i sa još par fakulteta koji imaju neku tradiciju. Znači, oni sve vreme guraju jako ispravne pozicije u ovim protestima, ne dozvoljavaju da političari preuzmu, guraju direktno demokratiju zbore. Znači, stvarno fenomenalno i jako mi je drago da postoje kao takvi. Ono što je posebna stvar je što tamo svi profesori zagovaraju ekspertsku vladu. Znači, svi profesori, uključujući dekana, pritiskaju njih da stanu iza ekspertske vlade. Oni to odbijaju. Među njima se posebno ističe Stevan Filipović. Stevan Filipović je na dan kada je u Kuriru krenuo napad na jednog od ljudi iz plenuma na FDU, objavio svoj status na Instagramu, koji ćemo postaviti u emisiji, koji
priča o tome kako moramo da se suočimo s tim da postoji uticaj PRL-a i anarcho-sindikalista na određene fakultete, uključujući i FDU, da su ti iz FDU-a i onda koristići iz kurira napade koji postoje u kuriru na tog čoveka iz plenuma, njega napadne i kaže moramo da stavimo karte na sto, jer ovde se sada odlučuje o budućnosti države i ja sada guram sve ostale studente, on se pojavljuje na svim mogućim fakultetima, pušta svoje smrdljive, govnjive, loše filmove, priča ljudima. Ja insistiram sada da svi studenti zaustave to ludilo koje gura PRL, anarcho-sindikalisti i ostali, da budu protiv ekspertske vlade i da se stane iza ekspertske vlade. Evo, pogledajte šta oni rade. Pišu da je opozicija debilna, pišu da se ne zna šta znači ko je ekspert, što je sve tačno. Niti se zna šta znači ekspertska vlada. Ekspertska u pljačkanju, jedino to mogu da razumem. Znači, taj čovek je zaslužio da se nikada više ne pojavi na tom fakultetu. Ja se nadam da će studenti tamo da izglasaju zabranu ulaska tog čoveka, jer taj čovek ne treba bude poželjan bilo gde. Najstrašniji su ljudi sa levice kojima se on predstavlja kao levičar. Ja pratim različite ljude na levici koji misle da je taj čovek levičar. Taj čovek je kriminalac koji napada levicu. Njegov posao je da ide okolo i da na najbrutalniji način napada levicu, flertujući i misleći da to što je gej je dokaz da je levičar. Nema nikakve veze. On je na bar sa onim tranđom što je bio neki načelnik, nije generalštaba, šta već u Americi za vreme Bajdena. To je ta linija. To je prvi tip na kog sam teo da istrese malo besa. Da, samo nemoj da preskočiš, molim te, da te njegove stalne napade da su ljudi nešto SNS. Dakle, Cvetić je SNS po njegovom, zato što su mu nedavno na konkursu Filmskog centra Srbije odobrena sredstva za film, kao i Filipović u 2023. godine, takođe za njegov film, samo što kad se to odobri drugim ljudima, mislim, ovo je isti onaj našizam o kome smo malo pričali, to je samo, tu nema nikakvih principa, džubre, jednostavno je džubre čovjek. Da li si iz mog klana ili nisi iz mog klana, pa tako Cvetić može da bude, znači Filipović može da ga napadne kao nekoga koji je saradnik SNS-a, zato što je, kako kaže Filipović, u najmračnije vreme strahovlade, ili kako je već tamo napisao, dobio sredstva Filmskog centra Srbije, koja je Filipović dobio 2023. kada šta? Nije bila strahovlada. Onda je bilo, ili je to zapravo bilo zasluženo, a ovo nije. Mislim, ja sam naravno, a verujem i ti, poslednji koji bi na tako banalan način razumevao odnose koji postoje kod nas u smislu kome su odobrena sredstva na konkursu Filmskog centra Srbije, taj je / režim, nema crno, nema belo, ono kao mnogo komplikovanija situacija od toga, ali makar čoveče budi dosledan, makar koliko bilo primeni na sebe ono što govoriš drugim ljudima. Imali smo, kad smo već kod toga, sa njim situaciju nedavno i ostavio se bio i na krov nad glavom zbog toga što mi smo stali na stranu čoveka koji je svoju priču izneo na televiziji Happy, jer su ga tamo zvali da govori, i čija ćerka je svojevremeno kao devojčica od 3. do, zaboravio sam koje tačno godine, išla u glumačku školu kod Branka Kockice, i to su dokazi da su ti ljudi vezani za SNS. Dočim to što Filipović prima novac od Filmskog centra Srbije, odnosno od SNS-a od Filmskog centra Srbije, nije dokaz da je on u SNS-u, i to što on u toj konkretnoj situaciji u kojoj se našao na suprotnoj strani, odnosno na krov nad glavom, podržava investitore koji su čoveku nezakonito, zahvaljujući korumpiranom izvršitelju, srušili pekaru. Ako to nije sugestija da su ti ljudi nekako vezani verovatno za SNS, ako to nije mnogo ozbiljnije napraviti kes za veze sa SNS-om nego što je neko otišao na Happy ili što je neka devojčica išla u glumačku školu Branka Kockice, onda alal vera samo na gluposti, gospodine Filipoviću, znači samo na gluposti, da zanemarimo etiku i sve ostalo, znači samo, eto, u kojoj meri to kao primeni bre koliko bilo na sebe, čoveče, to što pričaš, za početak, ako ćemo kao da razgovaramo s njim kao s nekom normalnom osobom. Jasno. Stevan Filipović, đubre, nadamo se da će dobiti batine. Sledeći lik koji mi upao u oči je Branko Milanović.
Sad, ne znam da li pratiš ti Branka Milanovića, mislim, čitao si njegove Da, tekstove, ne, General i tako dalje, da. Znaš ko je Branko Milanović. Znači, on je krenuo u svoju borbu protiv protesta. Dobro. Na nivou što je neko lepo primetio na Twitteru. U jednoj od prethodnih emisija sam pričao o blokadi u Zagrebu, kada je cela Hrvatska i svi fakulteti bili blokirani protiv školarina 2009. Ja sedim na plenumu, tu je 2000 ljudi, svi diskusija, idemo u sred borbe i neki tip koji meni dođe i šapne na ovo, kaže, ovde niko nije boljševik. Jer je boljševik neko ko u trenutku dok se... Ne. Sad, to je bila neki trockista je to meni rekao, koji naravno ne razume da ti u trenutku borbe si baš boljševik ako učestvuješ. Iz te njihove perspektive. Ako učestvuješ u toj borbi, a ne ako kažeš sa strane ovde niko nije ono što bi bio ja hteo. Sad, fast forward, koliko je to, 15 godina, od 2009. ili nije 15, da, tako 16. Branko Milanović se žali kako je ovaj pokret. Pa mislim, ako su oni za direktnu demokratiju, što ne pominju Rousseau? To je argument debila Branka Milanovića. Debilnog majmunčine iz MMF-a Branka Milanovića, da. glupi krembil, je kao svoj argument zašto, jer njemu se čini, očigledno mu ne odgovara to, i onda kao, eto, oni su kao za direktnu demokratiju, a ne pominju Rousseau. Tu se vidi. Ovo je, što se kaže, sneg da pokrije breg, nego da svaka zverka pokaže svoj trag. Glupi majmun Branko Milanović, debilčina maloumna, ima svoju prigovor na to, na ovaj protest, je to što se ne pominje Rousseau. Zamislite kako ga nije sramota to da kaže. Kakav imbecil koji ga nije sramota tako nešto da kaže, ali dobro je da se i on razotkrio, drago mi je da... Jer kad je to nivo argumenta, to je jako dobra stvar. Jer ti nemaš nikakav argument. Tvoj argument je malouman, ti si maloumni kreten, elitistička budaletina. I ti, pošto nemaš argumenta, to znači da smo na dobrom putu. Znači, jer tu nema ničega da ti možeš kažeš pa ajmo da diskutujemo. Šta ćemo da diskutujemo? Što ljudi ne govore o Rousseau. Jesi normalan? Znači, jesi normalan? Dakle, to je sa debilom Brankom Milanovićem. I treći debil u ovom, imam spisak imena 3 debila, Milan Antonijević. Milan Antonijević, tip koji je preuzeo Jukom, bio u jednom trenutku i onda postao Vučićev glavni predstavnik te liberalne frakcije Vučićeve, znači pro-NATO frakcija, on je tu i on služi, dovedu, lupam sad Vulina ili nekog debila, tipa Komrakova ili ko zna već, Komrakov je by the way umro danas, to smo zaboravili, da, ali dobro, sad šta da radimo? Sljedeći put ćemo pričati o Komrakovu koji je umro. Ono što je zapravo relevantno je da je Milan Antonijević taj koga dovodi u emisije i onda dovedu neke najgluplje, nije Vulin, ali dovedu recimo ovog, kako se zvao onaj što je bio u radikalna stranka Nikola Pašić. On je ocepljeni od Šešelja, on što je branio slobu na kraju. Odnosno izvorni, u stvari. Ali dobro, nema veze, aj kaže. Siniša nije Vučinić, kako se zvao onaj general, jebeo mater. Odnosno, četnički vojvoda. Siniša Vučinić, ja mislim da je ime. Onog lika što je na kraju koji je bio poslednji sa slobom, sa Mortus Pijan i sa Kalašnjivim. Siniša Vučinić. Dakle, znači dovedeš takvog nekog debila i onda Milan Antonijević tu glumi opoziciju. Jer je on sad priča sa ovim, a zapravo svima je jasno da je Vučićev. I to može da se prati na Twitteru, koga prati, vrlo detaljno je sve vreme angažovan oko podrške Vučiću na neki neformalan način i tako dalje. Njega je Vučić poslao u Ramštajn, NATO bazu, nekoliko dana pred ovaj protest. Da ima čoveka u NATO bazi, da ako zatreba nešto, znači, i ovaj idiot izlazi, slika se presrećan, tamo ga dočekali oficiri. Tog lika su dočekali tamo oficiri. By the way, Jukom ništa nije hteo da radi za Kurda. To ćemo pričati kad budemo pričali o tom slučaju, ali čisto mi pada napred. Tako da Vučić je poslao Milana Antonijevića da mu greje sedište u Ramštajnu, ako izbije baš veliko sranje. I to je mi onako baš bilo zabavno i to je sve bilo recimo 14. Znači sve se to dešava dan ili 2 dana pred događaj i onda dolazi protest 15. Jest. Hoćeš ti da kreneš da ja ne budem stalo taj koji sere? Da, mislim da je par stvari bi trebalo da primetimo. Očigledno je da
očigledan je kriza, kolaps već možemo da kažemo, sistema koje živimo, odnosno ove buržoaske demokratije u kojoj smo, znači sad definitivno već imamo vladajuću stranku koja nije u stanju da vrši vlast i opoziciju koja nije u stanju da dođe na vlast. Znači, parlamentarizam je umro. Jeste, opšta jedna nemoć, to je onaj prostor delovanja za koje smo pričali, na koje su studenti pozvali, odnosno prostor organizovanja zborova je taj prostor opšte nemoći političke klase da održava sistem. Malo bih samo proveo, jer važno je za razumevanje trenutka u kome se nalazimo, malo bih samo proveo kroz neke razloge zbog čega je to tako, iz novije istorije ovog post 2012. Srbije, jer kao od toga nam zavisi kako ćemo se postaviti u buduće. SNS je prosto upao u onu klopku koju i Marks predviđa između ostalog, da reforme, kako bi se reklo, koje su sprovodili zapravo jedu njih same. Dakle, privatizacija koju su nasledili, mere štednje su učinile državu potpuno disfunkcionalnom. SNS je onda kao partija stupio na to mesto, da ima neku vrstu nekakve socijalne uloge, da ako si naš član, onda može dete u obdanište, može ugovor na 3 meseca, neki PP ugovor u nekoj firmi, može ovo, može ono, bukvalno kako su ostavljali državni sistem bez mogućnosti da odgovore na bilo šta, onda su tu stupili da ga zamene sa partijom. To može samo neko vreme zapravo da traje i onda su s vremenom počeli da prelaze na kao vrlo logičan sledeći korak. Sve je logično kad se gleda unazad, a zapravo je bilo logično sve vreme i mislim mi smo se, mislim takođe i drugi ljudi na levici, ne samo mi, organizovali razumevajući da stvari zapravo idu tako. Od jednog trenutka SNS više nije neko ko kaže, ko može da ispunjava da svojim članovima šalje decu u obdaništa, da ih zapošljava po PP ugovorima, nego je polako počelo da prelazi na sistem ne daću ti nešto, nego neću ti uzeti. Nećeš poslati izvršitelja, nećete skinuti ti s vrata neki dug, znači nešto ću ti reći, to više nije, to onda naravno pa. I tu mislim to možemo da ispratimo u tom, kad vidimo koliko slabačku podršku u današnjem društvu ima SNS, to je zapravo proces u kome se oni nalaze. Deo toga, isto smo mi o tome ovde razgovarali zilion puta, deo toga je da je SNS izgubio onu svoju bazu koju je imao, kao to ja znam da liberali ne vole da se o tome priča, da je SNS ikada imao stvarnu bazu, ne poslušnike, ne ćacije, nego stvarnu bazu, ljude koji su zaista im verovali i sledili ih. Tu bazu je imao kada je obećao da će da pohapsi žute lopove koji su unesrećili narod pre 2012. godine i ta baza se trošila i smanjivala sa neispunjavanjem tih obećanja i kad je već postalo očigledno da nema ni D od diskontinuiteta, nego da se zapravo uspostavlja full kontinuitet, ne samo preko kadrova kakih Vesića, Malih i ostalih, nego i prosto u politici, da je ta njihova stvarna politička baza se prosto trošila sa vremenom, ostajala ova struktura nekih ljudi koji su vezani za tu strukturu, jer druga ne postoji, jer bi bukvalno umrli gladni, znači nemaš drugu strukturu, nemaš centar za socijalni rad, moraš da ideš u SNS. Nemaš zdravstvo, moraš da ideš u SNS na njihove, znači kao bukvalno, pretpostavljam da je javna tajna, svi kao znaju da imaš neformalne ambulante po stanovima koji su za članove SNS-a bili sve ove godine i ne znam šta, znači i sad ta struktura će u jednom trenutku od prenapregnutosti da bankrotira i kad krene da prelazi na ovo o čemu smo govorili, na ne daću ti nešto, nego neću ti uzeti, nego ćeš ostati da plivaš negde sve, pošto to naravno ne zvuči naročito perspektivno, to je ovo trošenje koje je od onih nekadašnjih impresivnih okupljanja koja pamtimo,
koje nisu, SNS-ovih impresivnih okupljanja, koje nisu uvek bila samo iz čiste koristi, kao što su liberali to voleli od vajkada da opisuju, zato što nisu hteli da se kaže zbog čega se ta masa zaista okupljala jedno kratko vreme oko Vučića, to zaključno sa 15. možda, 2015. Da sada imaš Ćaciland. To se iz tih razloga... Tu se zapravo jako dobro primetio i mislim da možda jedna, apsolutno je to potpuno tačno što kažeš, ja bih samo to malo produžio, Toma Nikolić je odigrao svoju ulogu pre te 2015. isto, period kad su radikali bile najveća stranka, a da je Toma Nikolić na protestima, ja sam bio vođa stranke, ja sam bio na njihovim protestima. To je bila čista socijalna retorika, a što se nacionalne retorike tiče, Toma Nikolić, ja sam prisustvovao protestu radikala na Trgu Republike, gde je on rekao, mi pozivamo sve države na Balkanu da unište oružje i mi ako dođemo na vlast, mi ćemo prvi da uništimo vojsku u Srbiji. Znači, to je bila zvanična retorika. A onda su se sad vratili na šta? Na šovinizam čist. To se videlo tokom protesta, ko je gledao Informer, Pink televiziju, samo čist šovinizam, nema ništa. Znači, Hrvati ovo ono, znači ne znaju šta da kažu, samo lupetanje, Hrvati, ovi, oni dolaze nam to, a oni koji su im pre predstavljali glas baze, to je Đuka Bizon, o kojem smo pričali prošli put, majmunčini koji misli da je ovo Teksas. Dakle, oni su krenuli upravo ovo što ti kažeš, više ne da govore uhapsit ćemo žute, su bili pljačkali u privatizaciji. Đuka Bizon ide i priča kako treba privatizovati sve fakultete i škole. I sad zamisli nekog običnog građanina koji će to da podrži. Ne postoji. Jer on je ranije služio kao Vučić odrađe neku stvar, ali evo u bazi imaš Đuku Bizona koji zapravo govori ono što misli baza i koja je kao radikalniji i tako dalje. E sad ta baza navodna govori treba sve da se privatizuje. I to je kraj, ostane Ćaciland, što se kaže. Jeste, od podrške ostane samo i mislim da uopšte nije iznenađujući, isto to je negde važno da razumemo kako smo došli u tu situaciju, znači ono koja je bila dinamika, ko su ljudi koji su se nekada nalazili na toj strani, više se ne nalaze, koji su to razlozi, koji su to vrlo legitimni motivi za jednu i za drugu odluku, da prosto, da imamo tu neku širinu razumevanja društvene situacije u kojoj se nalazimo i kojoj sada treba da se događaju zborovi na poziv studenta. Mislim, zato pričam, ne sad da bi se nešto sad kao bavili istorija. Srećali, da su se te neke pozicije o kojima ipak kao ne priča se svaki dan u našoj javnosti. S druge strane, to onda znači, ovo što smo sada rekli, da je negde neki od ovih malo onih mračnjačkih, paranoičnih liberaških predstava jesu tačne, a to je da sledeća stvar je sila. Jel te? Znači, što kaže Laurie Anderson, kako beše, when there's no love, there's always justice, when there's no justice, there's always force. Znači, to je redosled, sad smo došli do sile. U tom smislu, moja ocena je da je postupak studenta sa seljenjem protesta na Slaviju bio odličan. Mislim da odluka njihova, taj manevar da se ne padne na provokaciju, da se ova situacija ne pretvori u građanski rat, možda izgovor za vanredno stanje ili sad, Bog zna kako bi se rasplitalo, ja neću sad mnogo da ulazim u to, ali da se ne progota ta udica, nego da, kažem, sad imamo ogroman prostor i ogroman legitimitet da se nastavi ovim putem na koji su studenti pozvali i nastavljaju da pozivaju i sve artikulisanije to radi, između ostalog svaka čast drugu koji je bio u utisku nedelje, kako je natrljao nos Olji Bećković, njenoj skepsi da kod nas išta može na nekom zboru da se dogovori, zato što su mi stoka koja ni u kućnom savjetu ne može ni oko čega da se dogovori. Znači, svaka čast na moralnom odgovoru na taj grozni odvratni cinizam koji, ja mislim, od nje slušamo od vajkada nije uvek je bila idiote, da. I mislim da je to mi je nekako sad to... Ajde, sad ću ja, pa ćemo da onda možemo... Ja bih se... Recimo da bih stao ovde to sa nekom generalnim utiscima, šta je bilo bitno što se desilo 15. da. Ja bih se prvo uhvatio za ovo što si ti rekao oko sile koja je sada na redu. Mislim da je to potpuno tačno. I tu je dobar primer
da se vidi ono što mi koji smo na levici sve vreme govorimo, da su svi četno-levičari pozari. Četno-levičari su pozari, ljudi koji su uglavnom šovinisti, nepismeni, teoretski i tako dalje, ali koji su se sad uhvatili da brane Ćaciland kao narod. To može da misli da je narod samo neko ko naroda nikad nije video. Bukvalno. Znači, to su ljudi koji su se plašili naroda u svojom detinjstvu, plašili su se ljudi i onda kada vide neke ljude koji su namrgođeni, njima to izgleda kao narod. Dakle, ekipa u Ćacilandu je bilo 5 ljudi koji su godine za studente, ostali su bili kriminalci i ucenjeni ljudi koji su dovedeni. Ili deca. Da. Ono što sam ja video takođe, ucenjeni ljudi. Pljuni me ako su punoletni. Znači, sigurno sam ih nekih 10 video. Deca, zato što će svako dete dođe ako mu daš 200 evra. Ja ću da dođem da negdje stojim ako mi daš 200 evra. Nije to. Znači, deca, kriminalci i ucenjeni ljudi, neki lumpeni ili što kažeš, oprostili im dug i tako dalje. Znači, takva ekipa je to. To nije narod. To, znači, znači, to je najvećim delom kriminalizovani lumpen proletarijat. Znači, bukvalno kriminalci. To je što se tiče Ćacilanda. Sad, prvo ajde kažem neke opšte stvari. Znači, ovo je najveći protest u istoriji Srbije. Da. Znači, istoriji Jugoslavije. Nikad nije bio toliki protest. Znači, to je sigurno oko 300.000 ljudi. Znači, to je neverovatan broj. 300.000 plus, znači, arhiv je dao... 275 do 325. Znači, ali i sami kažu da je to konzervativna procena, tako da... Jeste, ali ja se uvijek držim arhiva, jer oni govore istinu i ako može se kaže da je toliko sigurno, i to, pazi, nije to mala stvar, 50.000 gore dole. Nije. Kafiraš, znači, oni su dali sa... Ali zbog onog kretanja ljudi je bilo teško. Ali razumeš, to čovjeku deluje kao možda par hiljada gore dole, ne, ovo je 50.000 gore dole, toliki je broj, dakle, minimalno 300.000 ljudi. Možemo to da se složimo. Dakle, u tom smislu je to neverovatna stvar. I to pokazuje, ponovo, vraćajući se na onu priču od ranije, da samo ovako demokratski pokret, kakav je pokret studentski, može toliku masu da izvede. Niko drugi nikada nije mogo da izvede ni približu taj broj. U najvećem trenutku kada je bilo ono Rio Tinto ili bilo 60.000 ljudi. Znači, to je bio pik. Ovo je 4 puta više, 5 puta više. Znači, potpuno neverovatna, dimenzije su u tom smislu neverovatne. Premještanje protesta je, po mom mišljenju, kriminal. Kompletan. Kriminal na više različitih nivoa. Prvi nivo je kako je to urađeno. Radna grupa za bezbednost plenuma studentskih je dobila pravo autonomije za taj dan da bi mogla brzo da reaguje. Znači, ne možeš ti sad u ulicu u trenutku, bla, bla, treba da brzo reaguješ. Tokom noći, petak na subotu, kriminalac sa ETF-a, koji u grupi je, sam naredio ljudima na Slaviji da postavljaju stage. Na svoju ruku, bez ikakve odluke radne grupe, bilo koga, je sam čovek, pojedinac, koji radi za policiju. Taj čovek je policajac. Taj čovek konkretno. Radna grupa za bezbednost je generalno problematična. Ja se nadam da će ona biti u najskorijem trenutku rasformirana. Ti ljudi otvoreno govore da rade s policijom. Znači, to su policajci, to su ljudi kojima su rođaci policajci i to su ljudi koji eksplicitno i drugima govore da rade sa policijom. Taj konkretan policajac je na svoju ruku rekao prenosimo ovde. Onda su krenuli sastanci radne grupe gde si ti pod pritiskom celog dešavanja, sutradan ujutru, krenuo da odlučuješ o tome. I oni su oko 3-4 doneli odluku da će biti centralno mesto na Slaviji. Do tada su iznurili narod. Ja znam ljude koji su 3 puta išli Slavija, pa ovi kažu bit će na Trgu Republike, pa ga vratiš nazad. To generalno je užasno smanjilo energiju. Ti maltretiraš 300.000 ljudi jer si policajac. Ne govorim sad o tome kakav je efekat toga, ovo što si ti uzeo kao razlog zašto je tebi to okej. Ja govorim o tome kako je to urađeno. Urađeno je kršenjem svih principa studentskih organizovanja. Potpuno u suprotnosti sa svime što je vodilo do toga je urađeno. Ljudi su iznureni tu. A treća stvar, ja generalno mislim da se treba držati uličnog koda. Znači, ja sam rekao ću dođem ovde, jer ti imaš neki problem, ti si došao ovde nakon što sam ja najavio da ću budem ovde. Ti se sklanjaš, brate. Ćaci se sklanjaju. Što se ja sklanjam sa 300.000 ljudi od njih. Oni se sklanjaju. Ne ja, ne mi, nego ti gmazovi koji su tu. Oni treba da se sklone. Ja mislim da je to na jednom nivou pokazivanja ozbiljnosti,
To je zato što su to studenti, kako bih rekao, neću kažem pičke, ali dakle, studenti, srednja klasa, dakle, oni su pičke, oni ne mogu na ulici i zato moraju zato moraju radnici da se uključe da bi se promenio sistem. Dobro, te nećeš da kažeš, znači šta bi bilo? Šta bi bilo da hoću da kažem, šta mislim. Dakle, u tom kontekstu to mislim da je katastrofa. Mislim da je katastrofalno, to možda imalo, ajde da kažem, u tom nekom okviru koji ti kažeš, neki pozitivan element da nije izbila odmah tuča, jer da se razumemo, videli smo kako su odmah mediji posle završetka protesta, ovi informeri slični su pisali, pretvorilo se u građanski rat. Tačno smo mogli da vidimo kako bi izgledala državna opis, šta bi se desilo. Oni su to pustili, pa onda, pošto nije bilo ničega, onda su ga ugasili. Ali videle su se odmah vesti. Šta je bilo pripremljeno? Bukvalno, i to je bukvalno tim rečima, pretvoreno u ratište, pisalo, prostor kod Skupštine je pretvoreno u ratište. To je pisalo u Informeru u jednom trenutku. Znači, potpuno je jasno da bi oni gurali u tom pravcu, da bi oni to sad terali, dakle, da bude, ali, znači, okej, ja generalno mislim da tu nije trebalo da se povlači, mislim da bi bila mnogo veća energija, da smo došli i stali na jedno mesto. To nema šanse da ne bi bila veća energija nego da se 4 sata šetaš gore-dole. Nema šanse, znači, da se šetaš kroz Beograd koji nije blokiran peške gore-dole, pogotovo ja debeo, dakle, ne bi, mislim, bio mrtav umoran, dakle, a ne sada treba se šetaš kroz masu od 300.000 ljudi gore-dole, to je, ja mislim, dosta i sabotiralo proces i ja mislim da je to jako bitan moment u ovom trenutku da se radna grupa za bezbednost rasformira. Ti smradovi su organizovali pokušaj pritiskanja ljudi u SKC-u, zato što su tamo urađene umetničke stvari koje se nije svidjela nekim seljačinama primitivnim. Znači, ta grupa ljudi su policajci, studenti, radna grupa za bezbednost vam drže policajci. Morate da ih promenite. To je stvar. I sad, nevezano od ovog slučaja, generalno morate da kontrolišete svoju silu. Ne možete, vi nemate svoj protest ukoliko vi ne kontrolišete svoju silu. Ako je kontrolišu neki drugi likovi. To je stvar oko toga. E sad... Ja jesam čuo nekoliko različitih uputstava tog dana i to čak je bilo sumnje u jednom trenutku da li neke od informacija dolaze sa legitimnih izvora studentskog informisanja, jer su nešto menjeni bili u toku dana. ETF, znači ti smradovi su prvo objavili na ETF-ovom stranici da se dešava sve na Slaviji, a ne na stranici Studenti u blokadi koja je zvanična stranica za pozive sve. I ta konfuzija jeste proizvela to iscrpljivanje o kojem si govorio, a naročito, pa šta znam, evo lično, meni je posle iscrpljivanja, mislim, jesmo mi malo teško palo to muvanje nakon, kao, znaš, došao sam peške od kuće zato što je gradske, već se Vučić bio potrudio da nas iscrpljuje sa gradskim prevozom i kogod ne živi blizu, boga mi nije bilo uopšte lako, jer sam bio nešto sa nekim gostima ceo dan, pa sam zapravo 2 puta išao Marinkova bara centar, u ovim godinama nije baš lako. I onda, da, znači, potpuno razumem to što kažeš da jeste doveo, da jeste ta konfuzija oko promene mesta dovela do iscrpljivanja ljudi, da negde, jeste uticalo na energiju, sigurno jeste. I dalje, mislim da ja u takvoj situaciji, o čemu, naravno, u nekoj sledećoj situaciji ćemo, naravno, demokratski o tome odlučivati, ja u takvoj situaciji ne bih sledio ulični kod, znači ne bih sledio tu situaciju iz pretpostavke da će eskalacija više ljudi da oduzme nego da dovede. To je nešto što bi bila moja pretpostavka na tragu onoga o čemu smo prethodno razgovarali o neuspehu generalnog štrajka. Ali to je menjano u tom trenutku kad su već svi došli. Razumem, da su neke situacije za ljude jednostavno preterano rizične i da eskalacija koja bi se onda desila, pitanje je šta bi bilo da je došlo do tuče, kako bi se to onda završilo na ostale ljude i ne znam šta, i kako bi onda to uticalo da je bilo neke velike eskalacije nasilja, kako bi to uticalo na moral ljudi koji su se već okupili, a pokazali su da će tu doći po cenu svih problema u saobraćaju koji im je napravio Vučić, što u međugradskom, što u gradskom saobraćaju, tako da, ne znam, mene bi, kao problemi demokratskog odlučivanja
ozbiljni, znači, apsolutno ovo da razdvojimo, znači, nemo pogrešno me shvatiš, pričam o onome šta se na kraju desilo i šta mislim da... Da, to su odvojene teme. Jeste, to jesu odvojene teme, da se jeste završilo na bolji način i da, kao da sam negde bio u prilici da se izjašnjavam, verovatno bih bio na strani manevra, da se izađe moralnim pobednikom na ovaj način na koji se izašlo. Ali kao, razumem argument druge strane, naravno. Što se tiče stvari o odlučivanju... Ne, to je druga stvar i to je potpuno jasno. Pazi, verujem da će se baviti. Ja generalno mislim da je pacifikacija, ja mislim da je Vučiću odgovarao miran protest. Ja, dakle, i pratim sve po medijima šta pričaju posle, znači oni su svi u fazonu da je bilo super, bukvalno se Boris Bratina pojavljuje na Informeru da priča kako je super što je bilo mirno i tako dalje. Znači ja mislim da je njemu odgovarao miran protest i ja mislim da generalno to je stvar problema što se to srednja klasa, što su to studenti, dakle, brate, mora nasilje. Nećeš promeniti ni jedan sistem, ja sad ovde govorim kao novinar, znači nećeš promeniti i čovjek koji se zanima za istoriju. Dakle, ni jedan sistem nije promenjen mirnim protestima. Znači, više puta smo pominjali u našoj emisiji protest od 2 miliona ljudi u Londonu za vreme početka napada na Afganistan, koji, kao što znamo, je bio najveći protest u istoriji na svetu, dakle, možda posle ovih indijskih velikih što su bili štrajkovi, ali dakle, to je 2 miliona ljudi u Londonu, znači petina grada je izašla na protest, dakle, i taj rat je nastavljen dalje. Ja mislim da će studenti morati da se suoče sa tim da će u jednom trenutku morati, da će se sistem, da bi se promenio, morat će da dođe do sile, jer on neće na miran način otići. Ti si lepo pričao kako je do ovoga došlo. Jedan element koji nisi pomenuo, a koji mislim da se slažemo je, dakle, Vučić je prešao igricu parlamentarizma. Zato se on je prešao igricu, on je najbolji u parlamentarizmu. Narod mora ovako da reaguje, jer ne mogu ništa da uradi kroz parlamentarni sistem. Tako je umro parlamentarni sistem. Tako što je ovaj najbolji u tome što nema šanse da ga zamenite tu nikada. I on se drži toga ko pijan plota i kaže ja neću. I sad, studenti koji bi da su došli ispred Skupštine, ovi bi ih napali, ne bi studenti napali. Dakle, napali bi ovi degenerici iz Ćacilenda. To bi bio legitimitet apsolutno da se vidi ko je nasilnik u tom trenutku. Dakle, generalno mislim da studenti moraju malo da se emancipuju od svog pacifizma. Mislim da moraju mentalno da se od toga emancipuju i da razumeju da ono što je Marks rekao, vladajuća klasa nikada na miran način neće predati svoju vlast. Ne postoji način. Neće niko od njih, zato što je u njihovom materijalnom interesu da ne predaju njihov čitav sistem, ovo što si ti pominjao, čitava struktura, to se gubi. Znači, ti ne možeš to da održiš na miran način. Oni to neće dozvoliti. Onda je bolje da nas oni napadnu i da mi kažemo, vidi ove smradove koji su se napali, a pritom mi budemo spremni da odgovorimo kada nas napadnu, nego da se mi povlačimo pred nasilnicima. Jer kad se povlačimo pred nasilnicima, to je ovo što se desilo. Mi smo se bukvalno, znači to zna svako u zatvoru, pazi, svako ko je bio u zatvoru, a Srbija i planeta kapitalistička je jedan zatvor. U zatvoru se vrlo dobro zna. Znači kad dođe neko da te provocira u zatvoru i pokuša nešto da te gura, nešto bude prema tebi. Čak i ako je najjači čovek, s 1000 puta jači od tebe, a ti ne znaš da se biješ. Probaj barem da se biješ. Jer ćete onda ostali gledati sa respektom i ovaj te više neće dirati. A ako ti se povlačiš, završit ćeš čišćiti WC. To je pravilo u zatvoru. Nema šta, to nije neka filozofija. Dakle, tako se dešava u zatvoru. Znači, završiš, mi živimo u kapitalističkom zatvoru. Ako se budemo stalno povlačiti, završit ćemo, kao što smo već sad, isključivo na čišćenju WC-a. Ne treba to da radimo. Meni je, ali dobro, to je sad, kako bih rekao, stvar o različitih procesa, studenti pre svega, o tome treba pričaju i mi gledamo ovde sa strane pa seremo. Iznosimo svoje pozicije. Naravno, da. Ali šta je bila jedna dobra stvar koja bi bila jako draga, mislim, bilo mi je drago što je toliki protest, sve to, dakle, sve to super, bla, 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 ne možeš da veriš koji su sve ljudi došli. Znači, ljudi, 20 godina ih nisam vidio, članovi Asija iz 2002. Razumeš, koji su nestali, bla, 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 fenomenalno. Dakle, stvarno, pa ljudi, ekipa naša i ovo, pa Crnogorci, pa mislim, baš dobro. Vlajsa, još jedan od ljudi koje ne možemo podavljati, Vladimir Arsenijević, ona smradina iz krokodila, o kome smo više puta pričali kao smradu ratnom huškaču koji hoće da nas uključi u rat i tako dalje. On je doveo neku palestinsku porodicu da živi u Srbiju. Te ljude ucenjuje i tera ih da se pojavljuju na njegovim skupovima da pričaju za Ukrajinu. I on je sada na ovaj protest, zajedno sa još 2 degenerika, došao noseći ukrajinsku zastavu,
gruzijsku zastavu Evropske unije i ove nesrećnike naterao da nose palestinsku zastavu. Wow. I onda su došli ljudi i polomili mu zastave evropske i sve ove ostale i onda gledam ove najmračnije smradove na društvenim mrežama, najliberalnije degenerike, koji će da se uhvate nekog studenta koji je imao kokardu, da kažu kako je grozan studentski pokret. Ne. Znači, znači uzmeš 300.000 ljudi i kažeš, vidite, ovaj ima kokardu, kakav je ovo protest? Dakle, taj nivo degenerizma. Ti ljudi su sad krenuli, evo, sramota ovi studenti da puste, evo čovjek došao sa EU zastavom, on maše i samo zato što je teo da nosi svoje zastave, evo kako se ponašaju, svi su stajali sa strane i gledali. Mislim, dobro je da si pomenuo, jer nismo prethodno, da postoji druga strana eskalacije. Znači, počeo sam na početku time da sad svedočimo vlasti koja je nesposobna da vrši vlast i opozicije koja je nesposobna da dođe na vlast. Obema stranama odgovara eskalacija. I sa te strane takođe mislim da je bilo negde napora da se eskalira, da ne bili smo nekako došli u nekakvu gruzijsku ili ukrajinsku ili neku sličnu situaciju koja, ne da bi se do nje došlo, ali da bi moglo da se pliva na tome da se nalazimo u tom, da tako artikulišemo šta ovaj pokret jeste. Ja mislim da je potpuno svima jasno da opozicija nema nikakve šanse i u ovom pokretu. Ja mislim da njihovo ponašanje unutar ovog pokreta i protesta pokazuje da ih niko neće. Utoliko su nesposobni da dođe na vlast. Utoliko su, znači, što je isto nešto što treba, naravno koliko god bilo smešno i koliko god bilo izazovno smejati im se, da negde probamo i da analiziramo otkud smo uopšte u toj situaciji. Znači, kako smo mi u situaciji da više nije, da živimo u društvu u kome više nije dovoljno da postoji opozicija koja ne mora čak ni da obećava da će biti nešto bolje od vlasti. Treba samo dovoljno da sedi na klupi za rezerve, da se narodu ovaj drugi ogadi pa da dođe umesto njega. To je parlamentarni sistem današnji, to više ne može. To mislim isto da je važno da razgovaramo o tome šta je u našem društvu sazrelilo, da je to nešto što se prosto odbacuje koliko god ljudi mislili da je Vučić kriminal, što i jeste. Ne Vučić, nego da, cela ekipa, ne sad nešto. To je zato što, kao što je lepo rekao Assange, Srbija je mesto gde se budućnost dešava prvo. Dobro, to može biti jedno od objašnjenja, ali ajde čujem. Ne, naravno, dakle to više kao pošalica. Mislim, okej, dakle, samo sam teo da uočim ovog... Ali s druge strane i nije, jer ima tu negde istine, sad dobro zezamo se malo, ali ima tu negde istine na isti način na koji smo pričali o Rumuniji malo pre. Da se zapravo tamo događaju neke prve stvari koje ćemo gledati. Pa zato što su tek će biti u centru. Mislim da ima elementa nečega i ovde kod nas. Da. Ali teo sam da primetim tog provokatora, teo sam da primetim i ovog drugog provokatora, potpredsjednika DPS-a Milovog, koji je došao u Beograd. I koji je uhapšen na dan protesta ispred Hilton hotela iz kog je izašao. Znači, BIA ga je privela. Dakle, na stranu, ja znam da ljudi to vide kao šta bi ovaj mogo da radi i tako dalje. Milo više nije na vlasti. To je tačno. Ja ne bih podcenjivao veze strukturalne DPS-a sa određenim delovima policijskog i vojnog aparata u Crnoj Gori koji je pod kontrolom NATO-a. Ja to ne bi podcenjivao i njegovo prisustvo ovde ne može nikako se objasniti. Drugo, šta ćeš ti sad ovde? Dakle, potpredsjednik DPS-a, sem da daš prostor Vučiću da kompromituje stvar, da kaže evo mi ovi došli. Jel to je bila stvar? Znači, Informer, kažem, ja sam posle gledao unazad Informer i Pink. Znači, oni su potpuno odlepili bili tokom protesta, samo je bila ta priča. Došao Crnogorci, došli nam ovi, došli nam oni. To im je bila priča, nisu imali nikakvu... bilo kakvu smišljenu svoju priču, kako god bila glupa, nisu je imali. Znači, bukvalno su bili u haosu. Sad, pošto je već kasno i dosta dugo pričamo, ja bih još neke dve tačke rekao, jednu vezano za sam protest, a jednu za nešto kasnije. To je pitanje jebranog topa zvučnog i tako tog sranja. Dakle... Pa ajde, vidjet ćemo, da... Ja mislim da je jako problematično da mi sad ulazimo u to da li je to bio to, da li nije. Na gomili snimaka se vidi jedno pa se vidi drugo i tako dalje. Niko od nas nije stručnjak za to, ekipe koje se bave time i tako dalje. Ali bih iskoristio sledeću stvar. To bih iskoristio da kažem sledeću stvar.
od genocidaša i ratnih zločinaca neverovatnih razmera u posljednjih 50 godina Izraela. Vučić je preko svoje smrdljive firme koju koristi za izvoženje oružja svima mogućima u Ukrajini, Izraelu i tako dalje, SDPR-a je 2022. godine nabavio protivzakonito oružje sonično. Tako je, bravo, da. Znači, to je suština. Znači, to sad je ovde bilo, nije bilo, to se sad vidim, svi se liberali hvataju, to im je sad glavna stvar da je ovo napao, ovo ono, ma nemoj, napao, jebote. Znači, naravno da je napao, ali to sada, dakle, šta je, gde je, stvarno ne treba ulaziti u to, jer nije jasna stvar i samo može čovjek da lupeta u prazno, ali ono što znamo za sigurno, što postoji u papirologiji je da je Srbija već nabavila sonično oružje od ratnih zločinaca koje inače ona nabavlja, koje ona snabdeva oružjem. Jeste, sa kojima, da, trguje, ima široku razmenu. Ne, odlično, bravo. Kad smo već kod toga, to državni diler oružjem, trgovac smrću, SDPR Jugoimport, je inače sada postao građevinski investitor, vrlo ozbiljan u našoj zemlji. Znači, Jugoimport svoj krvavo zarađeni novac od liferovanja oružja i smrti, investira u izgradnju, između ostalog u izgradnju stambeno-poslovnog objekta na prostoru bivše kasarne Jakub Kuburović u Zemunu, odakle na silu hoće da izbace 20 porodica vojnih beskućnika koje tu žive po rešenju Ministarstva odbrane. I pošto Ministarstvo odbrane, nakon što je prebacilo na SDPR čitavu tu kasarnu kako bi u odluci, ta odluka je obrazložena tako da se poveća osnovni kapital državnog preduzeća SDPR Jugoimport, država je jedini vlasnik SDPR-a. To osim za takve neke zamašne investicije i onda kreditna sposobnost i zašto ti sve treba povećanje osnovnog kapitala, ne mogu da zamislim zašto drugo su to bili zamislili i sada je SDPR osnovao građevinsku firmu kojoj je jedini vlasnik, znači njegova ćerka firma DPC Engineering, mislim da se zove, onda je SDPR na nju preneo kasarnu Jakub Kuburović i onda se pojavi ta firma koja je kao nekakav običan investitor koji kaže pa ja ljudi nemam ništa s vama, a vi pitajte Ministarstvo odbrane što nije rešilo. Mi svi nemamo ništa jedni s drugima, krvave pare od liferovanja oružja se vrte, idu u izgradnju stambeno-poslovnog kompleksa koji uzgrad takođe nije isključivo problem 20 porodica koje će se raseliti, nego i čitavog ambijenta, celog komšiluka koji tu treba da živi. Mislim, dovoljno je samo doći videti golim okom pa da vam bude jasno kakve će to probleme da napravi unaokolo. Naravno, nekad bila planirana zelena površina, sve ono što znamo, ali to kao čisto da ubacimo i taj element, znači ljudi, pratite, treba će da branimo te ljude u kasarni Jakub Kuburović od krvovog investitora sada u građevinu SDPR-a, koji novac zarađen liferovanjem oružja, ubijanjem ljudi širok sveta, sada se javlja kao jebeni građevinski investitor i ulaže te pare u građevinsku izgradnju i izbacuje na ulicu 20 porodica, među kojima ima takođe dosta, mislim isto tragično, među kojima ima dosta boraca, učesnika rata, koje je Ministarstvo odbrane sada izbace na ulicu. Tu bih još samo pomenuo oko te teme da se pojavio Božo Prelević, stari duboki glas iz duboke države, Treći metak i tako dalje, koji nam je ubacio još jednu priču Trećeg meseca, a to je taj Genesis. On je prvi krenuo s pričom da je to korišćeno, dakle kao varijanta, što ja mislim da apsolutno odgovara Vučiću, jer ako je nešto korišćeno, nije korišćeno to. Jer tačno se zna kako izgleda kad to koristi se i kakav je zvuk i tako dalje, to nije korišćeno i onda je ovo tačno da unese konfuziju, se ljudi se da uhvate toga pa kažu, a to je Genesis korišćen, a nije. Ne, ali apsolutno jeste povod, to što kažem, vidjet će se šta se desilo, nećemo stvarno da ulazimo, nismo stručnjaci ni za zvuk, ni za druge šta, pratit ćemo naravno, rano je zabilo, ali apsolutno jeste trenutak da se podsjetimo da to sranje postoji u našim policijskim magacinima, da, apsolutno, nabavljeno iz Izraela, da. Ja bih više manje završavao, to je bio protest, to je bilo to, ja bih iskomentarisao ono što se desilo sutradan ili juče, ili već dan, dva posle toga, u Obrenovcu, gde je jedan od likova koji su bili u Ćacilendu, sačekan od strane naroda, umaljan u govna i jaja, i ono što je meni bilo jako upadljivo je, taj tip ima jaknu od 1.500 evra.
taj tip ima 1.500, a sve vreme priča Vučića, koji je, kažem, popasali maloumni degenerici sa četno levice, mi smo siromašni, ovi su bogati i to me odmah podsjetilo na ovog glavnog ćacija, ovog degenerika sa medicine, koji je muflon, koji je rekao, evo i onda izabere onog degenerika od kog su se svi studenti ogradili, koji je govorio u svoje ime, pa su se studenti ogradili od njega, koji ima Rolex neki, i kaže, evo on ima Rolex, a ja imam sat samo od 150 evra. Wow. Brate, gde ti živiš? Da, stvarno gde živiš. Brate, gde ti živiš? Kakav student sa statom, kakav sat od 150 evra? Si normalan, ti misliš da ti siromašan ako imaš sat od 150 evra. Jer, i tačno se to vidi, to je taj sukob milioneri sa milijarderima, ta vrsta hejta koja je u višim klasama. Znači, ovaj tip, ovaj ima jakno od 1.500 evra i on je bio predstavljan kao sirotinja u Ćacilendu, a ovaj glavni muflon ima sat od 150 evra i kaže, ja imam samo sat od 150 evra, a ne Rolex kao ovaj. Ergo, ja sam siromašan. Ja mislim da ćemo vidjeti mnogo više stvari poput ovoga što se desilo u Obrenovcu i čini mi se da će Vučić i njegov režim da završi kao što su završili naprednjaci za vreme Obrenovića, odnosno kad su Obrenovićivci pali, pa došli Karađorđevići, tada su naprednu stranku po lokalima na taj način proganjali da su na kraju nekoga nabili na ražanje. Jer jedne stvar, mi u Beogradu živimo ovako, zavisi, živiš u nekom malom mestu da ti neki govnar sa jakrom od 1.500 evra, 15 godina soli pamet. Pa nabićete na rađanje, naravno. Dakle, ako ne odeš sam, a ovi neće da odu sami, i kao što nisu Obrenović i njegova draga otišli sami, neće ni ovi otići sami, u smislu dobrovoljno, i onda, pošto neće otići dobrovoljno, to će završiti pokoljom na lokalu. Znači, ima na lokalu, ovo sa jajima je mala stvar, krenut će ciglama u glave da ih gađaju kamenjem, da ih mlate, jer jednostavno nemaš alternativu. Parlamentarizam je, kao što smo rekli, mrtav. Šta ti je alternativa? Pa direktna akcija. Dakle, neka. Alternativa je zbor, ja mislim, ali... To, zbor koji će da organizuje napad na njih. Dakle, upravo tako. Ne nužno. Ne nužno, ali ako se pojave na liniji da ti prave problem, onda da. Ali dobro, to je sad stvar za zborove, kako bih rekao, treba pričati stvari... Da, ako ti se pojave na liniji. Ne znam, ajde, zaključujemo naravno ponovo i po ovom pitanju da se slažemo, da se ne slažemo. To. Oko toga, ali znači, čisto negde i ja da probam da rezimiram, mislim da je sa sve problemima u odlučivanju o kojima se govorio, sigurno se ljudi pozabaviti time, da je odluka o deeskalaciji bila dobra u onom smislu, ne znam samo koliko sam bio jasan u tom delu, u onom smislu da meni ne deluje, i po onome što sam video i po onome kako razumem da ljudi razmišljaju, da bi fizički obračun koji bi se desio tamo, da bi podigao borbeni moral, mi se čini da bi ga nasilje spustilo u tom smislu. Jasno, ne, kapiram potpuno, ti govoriš taktički šta misliš da je pametnije da se radi, naravno. Ta vrsta procenim. Ovo hoću da kažem zato što mislim da smo i ranije razgovarali, ali kao, vjerojatno, uvek postoji nekakva pretpostavka da smo mi ovde i u nekoj vrsti sukoba nasilje, ne nasilje. Da. Što ne, znači apsolutno, nasilje je stvar situacije, znači da li je odgovarajući način borbe ili ne, u tom smislu je bio I tu se obojica slažemo da to nije po definiciji ovo ili ono, nego apsolutno nije konteksta, po definiciji loše i po definiciji dobro. Jeste, tu se slažemo. I sad možda pre nego što završimo da obavestimo gledalce da će sledeća emisija biti live i da prate naše kanale, mi ćemo obavestiti šta i kako, razmatramo čak i opcije da nešto bude live, ne samo kao emisija, nego da to radimo u nekom javnom prostoru, vidjet ćemo, obavestit ćemo ljude, pa se nadamo da će biti prilike da odgovorimo i na gomilu stvari koje nismo ranije radili, a i ovo je prilika da ljudi napišu svoje pitanja, da postave ispod naših videa, da nam pošalju poruke i tako dalje. Dobili smo nekoliko mailova na adresu osmatračice na koje nismo odgovorili, koje ćemo iskoristiti da ovaj put odgovorimo i tako dalje. Hvala svima koji se javljaju i vidimo se sledeći put. To je to, sledeća epizoda odgovori. Ćao.